Babić udari. Jesi ga... Kliknuo sam ga. Upalio. Ja sam. Opala. Dobar dan, dobrodošli u još jednu epizodu Zalet podcasta. Ovo je podcast o dizajnu digitalnih proizvoda. Sa mnom je Arsenije Ćatić, kao i uvijek Dragan Babić. A danas... imamo gosta. Veličina. Aleksandar Ćurić. I Alek Ćurić, smo tako govorili. Tako smo govorili. Alek Ćurić. I puštamo naš intro. Intrač. Pa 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 pa. Prošlo intro. Robota sam odranio. Alek, dobrodošao. E, bolje vas naš. Dosta smo se dugo dogovarali za ovu epizodu. Ali bile su neke... A te su najbolje. Da, bile su zasluže. Bile su neke životne okolnosti, ali mnogo nam je drago da si sada ovde. I baš pre nego što smo upalili snimalicu, smo malo vrteli u krug koliko se dugo poznajemo i mi smo zapravo... možemo da kažemo kolege sa faksa, ali tako to je? Pa jeste, da. Fakultet nas je spojio na neki način. Kasnije su nam se putanje preplitale. Ti si pre svega dizajner, dizajn menadžer, kažeš dovoljno, to je to. Pa da, mislim, nekako, kad god me neko pita, čime se baviš, šta radiš, ja sam dizajner. Mislim da je uvek tako nekako i najlakše da objasnim ljudima. Sad, naravno, karijera me je negde navela da idem u tu stranu menadžmenta, leadershipa, i tu sam negde onako završio za sada. To je klasika, je li tako? Mislim, to je putanja u većini. Pa jeste, da. Mi smo sad skoro, ajde da kažem, pre jedno 6 meseci redizajnirali neku našu karijer mapu. Uh-huh. I dali smo negde mogućnosti da ako želiš da budeš IC da u nekim poznim godinama, uh-huh, da tu ima i rasta i ima i odgovornosti i ima izazova. Ali za mene negde ja sam uvek išao bar tom nekom tendencijom i motivacijom da budem menadžer, lider. Aj samo ja bih volio da stavimo, ja moj bivši kolega govori da stavimo prstić tu gde želimo da stanemo pa da se vratimo. Aj samo ono kratko, kako si ti došao do te tačke gde si sada menadžer tima? Pa dobro, moja putanja je onako šarenolika. Mm-hmm. Ja sam imao iskustva i u agenciji, i u outsourcingu, i u startupima, i u većim agencijama, velikim konsultantskim kućama, i onda sam završio u TopTal. Ali inicijalno, ja čak i kao klinac, mm-hmm, nisam imao neku... ajde da kažemo, ljubav prema dizajnu koja je onako neka klasična, usmerena ka umetnosti. Bio sam vrlo zagrižen za grafite, uh-huh, i taj neki moment crtanja grafita, skica... Ko ti je tak bio? Flair. Flair. Da, i bio sam član UPC-a, Urban Painting Clan. To se poznajete, u ulici se poznajete. Brate, ja ti meni veš da si ja tog perioda života ne sjećam. Baš se pitao sam zašto. Znam, znaš, kao neke ljude znam i sećam se neke stvari, ali sam toliko stvari pozaboravljao da je to nevjerovatno. Brate. Pa dobro, sad. Da li sam potisnuo ili nemam pojma šta, ali nemam pojma. Baš čudno. U momentu srednje škole, ja sam u srednjoj školi onako malo zaluto u nekim tim klinačkim izazovima i godinama, i moja majka je sela sa mnom i otac, ali prevashodno majka, i oni su onako, budući sam išao u gimnaziju, sledeći korak je bilo neko studiranje, ja sam bio onako, ne znam šta ću da studiram. Ne moram. Klasika. I onda majka moja je, pa kao je, crto si grafite dosta, i šarane skice, slova, ili bi probao dizajn? Kao dizajn? Šta je to? Okej. Okay. Izučio malo, uradio ono neko inicijalno testiranje, nikakvih dodira s Photoshopom tada, sa Adobe alatima, i došao sam onako kao baš neki svež ruki u generaciju,
A bukvalno začetkom faksa, tu sam baš dosta zahvalan fakultetu, jer nije me fakultet naučio nekim veštinama koje su ono hard, ali me je okružio super ljudima. Tako se to, na primjer... To je, vrate, vrednost da, školovanja institucionalizovanog. Da. To je to. Soft skills, naučiš da se malo mučiš, da malo zaobilaziš probleme, da biraš probleme, da upoznaš ljude, tako je. Kreneš da gradiš mrežu i to. Ali ne, kaži, kaži, prosti. Ću kažem, ne, malo je naivno očekivati da ćeš ti ući u tu školu i da će te škola ispunuti kao dizajner čin. Da, da. To se neće desiti. Da. Ono što sam htio da kažem, znaš, sad postoji jedan tu neka kontrateža, ne znam, bar je takav moj utisak, znaš, kao privatni je faks, a s druge strane niko od nas nije ono bio dete iz neke love, razumeš? Da, da. I sad kao, i svi smo mi tu negde kao nekako bili fazonu, jebate, samo da završimo faks, i da krenemo da radimo, da bi mogli da oplatimo ovaj fakultet. I zato smo se stalno cimali. Sad, možda je to jedna strana, druga strana, možda je zaista grupa bila tako nekako ona malična, i te, da kažeš, dve, tri generacije, ti si malo mlađi od mene, ali dve, tri generacije koje su stalno nešto radili, stalno smo se negde viđali, i sad da li će to biti ono neki ono sajt, neki startup, neki šta god, ono neka instalacija, sad ta ekipa ono tih, ne znam, 40-50 ljudi je nešto haslovalo. Tako da to je... Ja stvarno verujem, brate, da se desi nešto na nekom nivou neobjašnjivom i dođe to vreme ono, kad preovladava neki stav i misao ljudima da prave stvari, znaš, i recimo. Kao, mi smo prošli kroz, odnosno, bili smo aktivni u doba domaćih startupa. Znaš, kao, zaluđivali smo se i bili smo u zonu kao, pa brate, probaj, što da ne, kao. Da, da, ne postoji, ne. Neko kaže, ti normalan. Da, da, sve moglo, znaš, kao. Sve može, treba na ovo može, da napravimo se, može, znaš, kao. Šta? To je napraviš sedmo i... Pa ćemo mi za 10 dana prejedemo, sedmo i... Pa to, jesto, jesto. Evo, znaš, kao, ko će nam, ko dobro priča engleski, kao, pucijamo ovog ordaka, neće da nam sve napiše, znaš, kao, to je to, nema... Kako zna da nam nešto snimi, a ovo je ortak ima fotoaparat, cimaš njega, on dođe, pojavi se, snimi, znaš, kao nema to sad, sad je sve kao neki projekat, jaj, pa ne znam, pa ne mogu, pa znaš, pa se... To je po meni iskreno nešto što i danas i fali, znaš, to je malo ta neka odvažnost, hrabrost koju mislim da danas tu je, ne mogu kažem da ne postoji, ali u našoj generaciji i okolo, baš je postojala ta neka energija i ja sam lično zahvalan na tome, jer je za mene to neka, kada me pitaš šta je startup kultura, ja bih opisao to, to je za mene startup kultura. A jel imaš neki možda, neku ideju ili neki nagoveštaj zašto je to prestalo ili zašto se ne dešava danas u toj meri? Pa, rekao bih da je svaka profesija malo zrelija, bar u toj oblasti. I mislim da sa tom zrelošću dolazimo do toga, zrelost uvek nosi neke procese, neki red, neki onako uredan pristup rešavanju. Da, uređenije je sve to. Tako i onda je, da. Možeš... I onda da, iz te urednosti nekada se upadne u tu zamku da sve mora da bude perfektno, da moramo da nađemo uvek nekog najboljeg stručnjaka za rešavanje problema, a zapravo... put startupa i mislim da je to zapravo i vrlo usko i za put dizajnera. Put je neuredan. Znači, onako ideš i levo i desno i kad... I nazad, Boga. I nazad, da, i nazad, bravo, da, i nazad, to si super rekao. To si jako, jako si lepo ti rekao i ti lepo isto, bojice ste lepo. Hvala, kolega. Zato što mislim da danas... kao, znaš, kao dizajnom se smatra neka jako fina profesija. Sad kao to je sve nekako kao, aha, evo šta trebam da uradim i kao kako ću ja tu da se pozicioniram. Kao sve nešto cheat sheet. Kao sve postoji šablon, šema postoji za sve i kao to. I sad kad to ne krene tako kako je neko zamislio, kuku, majko, pa šta ću pa reći? Danas je mnogo veća šansa da krene tako i da tako funkcioniš, znaš, kao ti da se zaposliš kao dizajner, i jednostavno sve bude onako kako si očekivao. Jeste. I da se samo nadovežem na to što si ti rekao kao razlog zašto se to stvaranje ne dešava toliko. Ljudi imaju mnogo više prilika danas.
Da. Ti danas možeš da završiš školu i da očekuješ da ćeš se zaposliti čak u domaćoj kompaniji kao dizajner. Jeste. Kad smo mi dolazili, ti brate, znaš kao... Pa nisu ljudi znali šta radi. Da, ne znaš gde udaraš, brate. Ne znaš uopšte ni šta treba da radiš. Ne znaš kako treba da izgleda tvoj posao. Ti samo si digao ruku i prijavio se, e, ja bi ovo. Da. I onda radiš šta god. I jedna od tih ideja je, ma daj da ja započnem startup ili otvorim svoju firmu. A šta da, već. Zato što me niko ne razume, ja znam najbolje. A da. Ja ću to vjerojatno bolje uraditi od bilo koga drugog. Nije to loše nekada. Mislim, da. Nekada. Da. Vrlo balansirano. Elem, nakon čitave te neke spoznaje, startup, faks, ja sam tokom faksa počeo da radim. Inicijalno za jednu outsourcing agenciju ovde, Kipon Apps, radila je za francusku agenciju Pure Agency i tu je ono neki moj prvi susret, ono, kroz kolaborativni rad, inženjering, rad direktno. Radio su i na, da kažem, digitalnim stvarima svoj vreme. Uglavnom mobile apps, tada, jer ono što je mene privuklo ka čitavoj tranziciji UI UX-a jeste moj razgovor i rad sa Mlađanom Antićem. Za mene je Mlađa... Pozdrav. za mene je Mlađa neko ko mi je napravio onako neku promenu, jer ja sam inicijalno bio usko vezan za branding, to je nešto što me onako pokretalo i voleo sam da radim različite studije i mislim da je to možda malo i povezano zbog tih grafita, da. Ali sa Mlađom, Peđom, gledajući šta ti radiš sa Petsmosom, cela ta ekipa, to mi je bilo negde neki moment kao ovo je wow. Ovo će biti, ovo je nešto što me baš interesuje. Pogotovo gledajući kako Mlađa razmišlja i kako me on upoznao sa čitavim ekosistemom kroz rad i gledajući Peđu Rusića koji je po meni ono... Pozdrav. Spomenuli smo ga baš u prošloj epizodi. Ja. Ne, prikosnoveni. Štuca čovjek, verovatno. Ani ne znam. On nema pojma zašto. Može, ne, ko zna, možda će sad i znati, ali Peđa, gledajući Peđu i ono, njegovo stvaralaštvo, za mene to bio neki moment, hoću ja to da radim. Da. Tako isto. Jel misliš da te donekle formiralo to što si kroz Mlađu bio izložen zapravo inženjerskoj strani product dizajna, ili jel te to nekako pa apsolutno, malo... apsolutno. Moram da čak i da priznam da je mene Mlađa na neki način i razmazio. Jer on je Axelora, on je kao full stack, on može da uradi sve sam. I nekog ko apsolutno kapira ono što mi radimo. Da, apsolutno. To je, samo sam hteo da highlightujem, da podvučem to što si rekao. Mislim, znaš, jako je zanimljivo da on je, ja sam njega isto par puta spominjao ovde, on je ono moje godište, ja mislim da par meseci je stario me, ali tada u tom trenutku kao da je on imao, ne znam, ono, da lupno je mnogo stariji, mnogo više iskusa, mnogo više mudrosti. Jeste. Znači mudrost, znaš kao, ti pričaš imenu u fotonu, to sam ja radio pre 5 godina, prošao sam to, sad ćemo ovako, ovo ti je bolje, čitaj ovo, vidi ovo, gledaj šta radi ovaj lik. Znaš, kao neko ko je zapravo ono 10 godina stariji, brate. Stara duša. Da. I prošao razne stvari i zaista mu ono, hvala na tome. I on je zapravo nekako tu nas, i on je nas nekako i ujedinio. On je bio to sidro koje, on je cimao Peđu, on je cimao, mislim, te, ne znam kako ste se upoznali, kao on i ja smo se upoznali, znaš, i kao, oko njega se nekako vrtila cela ta ekipa. I da, ono, eto, vidiš koliko je to, on je možda anomalija, nemam pojma. Da, brate. A definitivno posjeduje neku energiju, znaš. Da. Sada tih ljudi tako prepoznaš to, znaš, kad vidiš da je ono čovjek uragan, bukvalno, znaš, kao uradit će sve, znaš, kao sve može. Da. To je baš je onako dobro, super je kad skontaš da si u blizini takvih ljudi. E, upravo to, znaš, i kao ja sam uvijek nekako zagovarao. Znaš, ja kao, ono, uvek sam jurio za nekim ko je stariji, ko nešto zna, ali zapravo on je ono naše godište i kao, i to je to, ja uvek govorim ljudima, kao pronađite mentori,
ne moram, mislim, nisam njega smatrao nekim mentorom, ali sam ga možda gledao na neki način. Ali to je fora i to su mentori, brate. To je mentorstvo, upravo to. Upravo ne mora mentorstvo da bude, ono vidimo se jednom mesečno u nekoj kancelariji i pričamo. Upravo to, upravo to. Ne, brate, mentorstvo je jednostavno ono, imati nekog kao kontakta i pratiti ga i eventualno ga i pitati nešto i na kraju raditi sa njim. On je mene upoznao sa Dekijem, Dekija Čočarovića, znaš isto. Kako ne, kako ne. Dekija. Pozdrav. Tek je napisao knjigu sa 20 godina, brate. Znaš kao, čovjek je tad napisao knjigu i kao sve sam i publishovao i onda se sećam da je bio jako, jako nesretan kad je ovaj, ta njegova knjiga procurela na neke torente, brate. Oh, znači, oh. I onda smo jedini nama rekao, kao evo, ovdje ne skidajte ovo. mi smo išli po sajtu i mi je prijavljivali. Sad da kao, znaš, da se skine i kao pisali mailove. Ručni kao, DRM, brate. Znači, brate. Ali ja sam stvarno, znaš, to je tako, izvini, prekidam te. Ne, pa vremena. To je super, jer svaki put kad razmišljam o tome, ono, čak i u intervjuima danas, kad me ljudi pitaju ono, kako si počeo da dizajniraš i to, za mene je to stvarno inicijalna kapisla. Ja sam i na blogu, koji više ne postoji, malo smo i pričali o tome, imao tekst. Ali možda će da postoji. Možda. Evo pa sad kad ne, si javno. Ne, neću da većam. Da. Ne, sad je kao sad je zvanično. Biće countdown. Imao sam tekst pod imenom Friendship that made me think differently. I za mene to ono suma sumarom mlađe Antića i onda ljudi oko njega sa projekata, ljudi koji su dolazili na projekte, njihov uticaj i moram da priznam da sam u samoj generaciji imam i dalje sjajne stručnjake, dizajnere, Ninu Radenković, ja mislim da je sada Lazić, pozdrav za Ninu, Nina je ozbiljan kidač. Ona živi u Britaniji. Moguće. Da, moguće. Nemanja Veselinović, isto zmaj. Pozdrav. Filip Šalindrija i njegov brat, tako sam i brata upoznao, Igora Šalindriju, su odličan preduzetnik. Da. Tako da sa svih tih nekih strana upoznaš neke veštine s kojima nećeš naučiti u knjizi. Da. A na najkvalitetniji način sam dobio neko znanje. I onda naravno ono, nakon toga jedna agencija, druga agencija, bio sam u Sorbicu. Sorbic je, mislim da su ih skoro kupili ili pre 2-3 godine, Ascendom, nisam siguran. Ogromna konsultantska kuća, pogotovo u oblasti dizajna. Tamo sam naučio da radim u velikim timovima. To je bio tim od nekih 40-ak dizajnera. I imao sam sjajne serije, jer je opet naše Dušan Stanojević na driblu bio popularno Plexform, imao je čak i neke sjajne ikone ono izlistane. Da. I imao sam Strava UX magove u Sorbicu, jer Sorbic je iznedrio onakvu jednu generaciju koja je otišla i napravila uticaj u Shopify-u i u Klarni, a to su meni svi... Koje su to godine? To je 2013. To je 2013. 12. 13. 14. Tako negdje. Tu je UX počeo da bude kao prepoznat, kao aktivnost kojom se ti baviš. Znaš, kao nisi morao da budeš više generalista, dizajner. Ne. Kao, brate, ja se bavim UX-om sad. Tako je. Mi smo čak tu veću Sorbicu imali... Ko radi interaction, ko radi visual, ko radi UX. I dobro, naravno, to se malo i radilo zbog prezentovanja klijentima, proof of concepta, nekih ono studija, ali skontaš da postoje ljudi koji su, pa evo, na primjer, Aleksandar Pavićević, koji je također meni bio senior u Sorbicu, je čovjek koji je usko specijalizovan za UX. Vizuale neće raditi. Možda ga i interesuje negde, ali uvek je bio, uvek ga je privlačilo to da rešava probleme. Da. Uvek. Da. Uvek. Da. I sa te neke strane, kada vidiš šta on radi, kako on može da te posavetuje, ti pokupiš znanje da možda čak i postaneš neki vrhunski generalista. Jer ja inicijalno jesam bio vezaniji za vizuale. Znači nisam negde jurio to neko rešavanje problema, ali onda shodno godinama, iskustvom, tim nekim organskim coachingom, došlo se do toga da eto sad vodim
čitav tim u top tavu. Da, ja sam svaki put, to sam spomenuo prema što smo krenuli snijamo, ovaj, svaki put kada bi ja promenio firmu i ne znam kao širio sa tim, ja bi kao njemu poslao kao, e, kao Matovi, gde sam sada? I on kao, e, brate, ali znaš, kao jako skromno, kao, e, radim tu i tu, rekao, okej, brate, ali imaš šanse možda? Da, i on kao, ne, kao, brate, super mi ovde, znaš, tako da, ovaj. Dobro, ti si sada u top talu, samo da razgraničim, mislim, pošto nisi na top talu, nisi nego na top talu, ja moram vam provesti, kako si neko kaže, svi, u top talu, svi, pa moram ako, znaš, u moment prvo, da li radi bukvalno u toj firmi, da, ili je na toj platformi. Ti radiš u kompaniji top tal, koja pravi top tal aplikaciju. Tako je. Service, ok, tako. Servis. Marketplace. Platformu, marketplace, tako. Kako god. Da. Dobro. I kad si ti tamo krenuo i kako si krenuo i kako je to bilo uopšte? 2015. jedan od najluđih meni intervjua poslovnih, znači stvarno ono jedna anegdota koja je grupinja. Ali to su najbolje stvari po meni. Za mene je Dribble imao veliki uticaj zato što sam dosta ljudi upoznao tako. Mm-hmm. Sada već prijatelja mogu da kažem, Luboš Volkov, znamo se više od 10 godina sigurno. U 2015. ja napuštam malu jednu agenciju Metropoli iz Belgije i Engleske i tražim kao neki posao, ali i radim freelance. I nisam u nekoj žurbi. Mi ulazimo u neku konverzaciju na Facebooku i on meni kaže, e pa ja kao tražim dizajnera. Neku strava, ono, možeš da mi kažeš malo više o tome? Pa mogu kao, pa kad bi ti hteo da se čujemo? Ja kažem, pa ja mogu kad hoćeš. Pa hoćeš sad? Pa ajde. I to ti je naš prvi intervju, znaš. I nakon toga ja kao idem kroz neki proces, ulazim u TopTal. U TopTalu sam eto od 2015. septembar, rekao bih. To je sad već neka osam i po godina. I imao sam priliku da u TopTalu rastem i da uvek sebi stvaram neke nove izazove i moram da priznam da nikad nisam mislio da ću da se zadržim 8 godina. To je onako nešto što nigde mi nije bilo u nekoj viziji. Nego svaki put kad je došlo do nekog momenta rasta ili da tražim neki novi izazov, meni je kompanija ukazala to... ili sam ja nešto stvorio, ili je proizvod postao zreliji, kompanija je postala zrelija i uvek se tražilo nešto više. A imao sam ambicije da se uvek pokažem da može više. Krenuo kao običan dizajner, pa product designer, pa product design lead, pa head of product design i sada director of product design. Svaka čast. Bra. A reci mi, čovjek koga si imenao Lugoš? Luboš. Luboš, izvinjam se. Ovaj, on ti je bio samo internet prijatelj. Kao, mislim, niste se poznavali... Nikad se nije, ne, da. Da, da. Na Dribblu, okay. Ono... Da, cool kao, design. Da, kao sam, kao. To je to. Like. Da, to je malo to. Twitter, da. Onda Facebook. Kao, i... znate se, ali kao... Pa, ne, to je stvarno... Ja ne znam da li je to danas tako, jer opet malo smo došli do te teme, ono, na početku. Ja sam se isključio malo i zajednici i tako dalje, ali kada sam bio vrlo aktivan, ti jednostavno imaš neku hrabrost, ludost i ti pitaš svakoga bilo šta. Da. Znači, uopšte te ne interesuje da li je to neki ono high level top nemaš designer. Nemaš kuhnicu, nego ko, ma, što da ne. Ne, imam problem, burazer, možda mi pomogneš. Da. Muči me to i to. Da. Ali i meni je opet inicijalna to druženje Mlađa, Peđa, cela ta ekipa me je naučilo da budem negde u fazonu, pa seniori će ti uvijek otvoriti vrata. Ja i dan danas tako funkcionišem, na primjer, kada bilo ko pita za neki savjet, evo daj mi malo vremena, pogledat ću. Da. To je uvijek tako. Ja ono, znaš, nekih, znaš, sad ti vidiš nekoga na Twitteru, ne znam, ono, 200.000 followera, znaš, ili kao neki kredencijali, lik ti odgovori ili likuša odgovore ti ono za 5 minuta. Da. Znaš, i kao sam ti govorio, okej, javim ti se, samo malo promislim, i onda kao, dođe ti tekst koji je kao u fazonu, wow, znaš, vidiš da je neko seo i posvetio se i promislio i kao sve, a ovamo, znaš, kao neki ono levaci, brate, kao pitaš ga nešto, naduvate, ne znaš, sve nešto preko one stvari, kao sve, i ti vidiš da te osobe, ta osoba nikad neće postati nivo koji je, ovi koji su prethodni, znaš, ta veličina. Da. Ej, i reci mi sad, ovaj, koliko se ti dugo... Na menadžerskoj poziciji
I da li je to ono samo menadžerska pozicija ili i kakva ti je tranzicija bila u početku, pošto pretpostavljam da si u početku imao malo ovaj, kao, e, ok, hoću da doprinosim da radim i da dizajniram, ali želim i da pomožem timu i kao, šta ja zapravo tu radim? Pa da, znaš šta? Znaš šta? Poslednje tri i po godine sam onako u ajde da kažemo, čistom menadžmentu. Mm-hmm. I tranzicija je katastrofa. Tranzicija je katastrofa. Zašto? Zato što ti, pa ti crtaš ono svaki dan neke ideje, stavljaš na papir, na neku, na neki digitalni papir, jel? Nešto pokušavaš da iskomuniciraš i sad kao, ja sam imao tu sreću da i mene tim prepoznao kao nekoga ko treba tu da bude. I VP design koji je odlazio iz kompanije je rekao on. I ovaj, meni je to dalo dosta vetar u leđa, ali ti u jednom momentu kao, šta ja sad treba ovde da radim, kao, znaš, ono, crtav, ja znam šta mi je output IC, ali šta je ovde sad, znaš, ono, pa ti kao pitaš nekoga, ali vremenom se to iskristališe, jer ti zapravo iz potrebe tima krećeš da poboljšavaš procese, da poboljšavaš hiring, da radiš na nekoj strategiji, da vidiš ono šta možeš nešto što je novo u industriji da uključiš u tim kako bi tim postao zreliji, a onda samim tim i sam proizvod, jel? Da. Konstantna edukacija svih mogućih partnera. Konstantna, znači i od ono klasičnog nekog design pitchinga do ono casual razgovora. Ali inicijalno je stvarno ta tranzicija bila onako nešto što je šok. Ove, dok se mozak ne umreži malo pa na drugačije. I onda se ode u krajnost, znaš. Kad ne pipaš, na primjer, neki alat, i sad sam skoro bio vrlo srećan, jer jedno vreme nisam pipao Figmu i bio sam kao fazonu, šta ako sad sutra treba da se vratim, da budem IC, šta će da budem? Ali ovaj, skoro sam radio baš za jednog prijatelja neki prototip i bio sam pokirao si. Da, bio sam onako. Osjetio sam se vrlo moćno kada sam završio to. Bravo, to je. E, ali imaš, znaš koji je moj utisak kad se vratim? Ja isto volim tako da prčkam nešto i uglavnom to tako neko pomaganje i šta ja znam. Jer stvarno mislim da nisam u stanju više da isporučim nešto ovaj, profesionalno u tom smislu. Ovaj, brate, mene mrazi sve. Kad ja vidim kako tu posla ima. A, jo, ko će crtati sve to, evo te. Ja bi samo nešto da malo onako naš... Da smandrljaš, skarabudiš. Pa dobro, zato nam je sajt takav. E, pa si vidio koliko sam se ja mučio, brate, s tim sajtom. Hoćemo da redizajniramo sajt i kreće Babić. Jedna verzija, druga verzija, treća verzija, peta verzija. Ja ga bodim, ostavljam komentare, ostavljam one male pinove. Ja bi sve načičko, strava, brate, probaj ovo, šta misliš ovo, aj? I eto ti ga samo, brate, ja ne mogu više, ajde probaj. Ajde ga malo ti drljaj, brate, ja ne mogu. Ovo sve sranje, ajde ti probaj, ja ne mogu više. I onda ja kao uradio dve i njegov komentar, brate, ajde zapusimo onaj. Da radi ovo, brate, znači... Dobro, ja mislim da bi ono baš mi bilo teško da prepustim nekome kao pored nas dvojice takve sile, bre, jebote, ono na u dizajnu. Možda tekstualni sajt da napravim. Pa da, samo tekst. Jedan typeface, jedan weight, dve. To je to. Kao zbog čitljivosti, kao. Terminal. Dobro, to je dobro. Ako može univerz da bude odličan 300. Baš uživam da odem. Onaj ludački layout što si ga ručno pravio, verovatno. Pet kolana. Pa da. Meni je to popina. Jer zašto da ne? Zato što je baš pričica. Pa jes. Znači, vidi se da si ga slagao, sklapao se, razumeš. Baš sam se potrudio, sve po tag. Pošto nisam znao da razdvajam ovo. On dođe s marginom. Iz ranje dođe s marginom. Samo ga iskoristim. A ja. Dobro. E, i ovaj, kako ti izgleda običan jedan dan sada, kad si već u toj roli neko vreme? Jednu stvar koju sam naučio je da ostavim neki prostor uvek u danu za rešavanje nekih eskalacija. Mm-hmm. To mogu da budu vrlo mizerne stvari, to može da bude i nešto što je alarmantno dalje od nekog nezadovoljstva dizajnera ili UX writera i do ono, eskalacije na proizvodu. E, tu si ga ubo, brate. Mm. Znači, menadžeri koji dođu i popune ceo dan u planiranju, to je meni ono, znaš, kako možeš to doraviš?
Ško, kako očekuješ da se nešto neće desiti, ne planira? Da, apsolutno. Koliko, ako bi morao da staviš procenat, ono, 10% dana, 20% dana? Pa ja ostavim nekih 15 do 10%. Pa da. Ali, da, sigurno. Mislim, ali znaš kako, ja sam to naučio na teži način. Nisam ostavljao i onda, onda dođe lekcija na vrata i kao, pa ovo će se možda desiti. Da. Šta je, poenta svega toga jeste što ti kada rezervišeš neko vreme za rešavanje tih problema, zapravo optimizuješ vreme da budući da si negde ažuran u rešavanju nekih eskalacija, zapravo je njih sve manje i manje. Ali to je nešto što dolazi vremenom sad, da neko sutradan uđe u neku tu rolu menadžmenta i hoće da implementira to, mislim da je dobro da se oseti ovo, kada malo boli i peče od nekih eskalacija. Ali one mogu biti različite. E sad, generalno dan, ja imam nedeljno jedan na jedan sa svakim team leadom. Inače, mi imamo neku politiku u timu da svako može da pristupi bilo kome u bilo kom momentu u toku dana za bilo koje pitanje. Imao sam prvo jedan na jedan sa svakim članom, ali kako smo rasli, 12 i 40 nije isto. I onda jedno vreme sam skonto, čovječe, odlazim i mnogo vremena na jedan na jedan, a opet treba da ostavim negde i neki moment svim tim liderima da se i oni pokažu, dokažu, da implementiraju neki svoj fazon, da kroz svoju ličnost iskomuniciraju neke stvari, jer mislim da je to za neku šarenolikost tima baš onako dobra stvar. A sad tu ima ono sastanaka vezano za inicijative, strategiju, imamo neke viklije, bajviklije. E, aj baš me zanima, a kontam da zanima i ljude. Kako izgleda tipičan kod vas jedan na jedan? Znaš što ja mislim da ljudi u glavi imaju kao sednem ovako jedan naspram drugog i kao sad me ono ispituje. Ajde me pitaj nešto. Da. Kao šta je jedan? Mi je, ono što sam ja na primjer skonto kao neki framework da je dobar, jeste da ti i ja ako imamo jedan na jedan, dobro je da imamo neki zajednički dokument i kad god nam padne nešto na pamet, da ti možeš tamo da odeš i da napišeš nešto. Znaš. Sad, šta je još bolja stvar? Po meni, odlične konverzacije su one koje počinju pitanjima, jer kada počneš nešto pitanjem, zapravo se baviš, nekako kalibrišeš tvoj mozak da ide u smeru rešavanja nekog problema. Šta god da je tematika tog pitanja. E tako, na primjer, mi imamo odmah, kad god neko novi dođe, imamo neki template koji opalimo. Znači šablon imate, da ne počinjete od ono, s praznog papira. Da, ali taj šablon je toliko prosto, to su neka ono četiri taska, jer mi to stavimo kao neke taskove sa inicijalnim datumom gde imamo jedan na jedan i ne znam, počni na primjer svaku stavku pitanjem, ako nemaš pitanje, spremi ono šta god ti je neki ono omiljeni beverage ili šta god i hajde da ćaskamo, znaš. I iz tog nekog stava dolaze stvarno dobre konverzacije. Skoro smo na primjer i uveli ono kroz donut, kroz Slack, da imamo te kao neke random, organske jedan na jedan i ispostavilo se sad skoro da većina pitanja je bila vezana za design sistem, ono, kroz te razgovore, tako da... Pa tu vidiš koji veter provejava kompanijama, razumeš. Tako je. I dotle vučemo neke teme, ali ono, To je moderni water cooler. Da, apsolutno. E, ali čekaj, htio sam samo malo za kontekst, znači rekao si tim je u nekom trenutku dosegao 40... Jeste. 40 ljudi. Poudanika. Jeste. I kolika je kompanija cela bila u tom trenutku? 1200 ljudi. Zajebaš. Da. A inženjering? Pošto kapiram da, pitam te jer pretpostavljam da... Ovo će da me zaboli sad kad budem rekao, ali inženjering je negde bio tada oko sigurno 400-450. To je okej, dobro. Da. Okej? Da, pa okej, zato što jedan dizajner ti ide na 10 inženjera. Pa dobro, da. Ja to tako gledam. Da. Nekad i 20 čak. Mislim, mi smo imali, mi imamo... Znam zašto, jer ono kao uvek želiš da imaš više, jer kao
da budeš u nekoj većini, jer si uvek, uvek si u manjini. Yes, da, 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 tačno, tačno da. Znam šta je ovaj zvrčka. Da, da, okay. Mislim, mi u tih 40 ljudi tada smo brojali i UX writing tim. Aha. Tako da nekih 6-7 članova je bilo tu. Ajde malo oko te strukture tema, pošto ja verujem da velika većina, ajde neću kažem, da, velika većina naših slušalaca zapravo nije radila u timu koji je veći od 5. Mm-hmm. Pogotovo, da, ja, čisto ne cross funkcionalni tim, nego design tim. Da, design tim, tako da ajde malo nam daj onu sliku kako je organizovan tim. Mi imamo 6 timova i oni bukvalno predstavljaju jedno iskustvo. Mm-hmm. Znači jedan funnel, jedan journey. Mm-hmm, mm-hmm. Imamo inicijalno tim koji se bavi to mene zanima, kako je rastom, growthom. Mm-hmm. To je ta, ono, imamo growth squad, zove se growth experience. To su momci i devojke koje se bave konverzijom na landing stranicama i kreiranjem novih. Bave se sign up iskustvom i za klijente i za talente. I onda imamo, kada već klijent ili talent uđu u funnel, imamo client experience, talent experience i imamo platform experience. Oni zapravo neguju našu operativu, mm-hmm, sa različitim potrebama. Imamo UX writing team i imamo design system team. UX writing za servis ili oni rade i u marketingu i u platformi? Imamo neke alokacije, aha, znači postoji neka šema podela, ali eto, kroz prolazak ove prethodne godine koja je onako bila turbulentna, malo smo iz tog nekog usko specijalizovanog domena za svakog writera, za svakog dizajnera, jednostavno smo imali potrebu da odemo malo i u servis. Mislim, to je samo potreba zbog posla, ali da. Definitivno imamo želju da opet se vratimo na neke staze prisutnosti koja je vrlo uska. Mm-hmm. Meni je to strava. Ja sam prvi put taj modalitet video kod Etsy-a. Etsy je imao, oni su pisali, ne znam, kao, imamo buyer i seller i kao jedan tim, sad jedan tim ili više timova pokriva buyer, je drugi, i kao taj način da ti dizajniraš tim oko, pa može se reći, pa nije to ni možda baš persona, ali oko nekog, kako si lepo rekao, iskustva. Ovo, jer tradicionalno se dizajn timovi ili svi timovi u potpunosti u organizaciji dizajniraju oko nekog dela steka ili nekog specijalizovanijeg domena. Nešto sad. Mm-hmm. Ne nužno, ne znam, ne recimo nužno backend, ali backend će biti podeljen, ne znam, na security, da. Na ono kao platform, što je bilo core funkcionalnosti, ne znam, kao korisnici, username, password, pa onda bi bio neki, ono, ne znam, delovi platforme kako su već organski rasli i nikad se to ne promeni. To nekako ono kao ostane, i evo baš cenim organizacije koje nekako rastu organski, evoluiraju, kao da deo, ono, aha, sad je ovaj stack, sad je ovaj feature set, šta god, i onda kao kad ukapiraju da su zaokružili funkcionalnosti, kao, šta ljudi zapravo rade u našem sistemu, okej, ova osoba ili ovaj tip osobe radi ovo i za to ćemo da dizajniramo, tako da to mi je... Mislim da će, moja neka predikcija je da je u narednom periodu da to bude onako stav većine dizajn timova i produkt timova. Zato što se po meni tu zapravo vidi prava vrednost. Jer to su glavne stvari kroz koje neki korisnik, klijent, znači customer, jel? Da. Kada prolaze, to su njima primarne stvari. Sve ostalo stvarno dolazi sekundarno i to sekundarno se zapravo vidi kada postoje neki makroekonomski problemi i neki uticaji koji jednostavno ne mogu da se izbegnu i ti onda tražiš tu vrednost, jel? Kroz sve te user journey-e ima neki makro user journey, on je onda podeljen na milion nekih mikro. Po meni to negde je zapravo glavna stvar kako je optimizovati neki tim i čitavu organizaciju zapravo. Mi smo bili negde inicijalno u toj nekoj prvoj podeli, onda krenuli kao, aha, ima neki journey, pa ajde vidimo šta se tu dešava, ali mislim da to može da bude na još zrelijem nivou. Ali upravo to, mislim da to zahteva ono zrelost organizacije i zrelost
proizvoda, usluge koje se nudi, znaš, mislim, evo ja posmatram sad, ne znam, moju situaciju gde kao, ako bih ja krenuo tako nešto, prvo nemam kao tim dovoljno velik da se razdeli, ali kao, ok, možda u product timu mi sad imamo neke ono oblasti odgovornosti, ali nije to tako, ok, pretpostavljam da nije niko od vas sad, ok, ono, sečemo i to je tako, ali ne. Mora da se prepliče, ovaj, tako da, da. E, ima se jedno pitanje, rekao si, rezervišem vreme za eskalacije, ajde nam daj neki primer nečega što ti je sad, ako naravno hoćeš i želiš i možeš da govoriš o tome, nešto što ti je bilo kao, brate, ne verujem da se ovo dešava, kao, znaš, dešava se, kao ja sada vodim ovaj razgovor i moram s nekim da pričam ili sa više ljudi. Na noćni more jednog dizajnera. Ovaj podcast smo trebali da snimamo noću, znaš, uz neku cugu. Nemoj, pusti, prošli smo snimali po mraku, jedva da se bilo šta videlo. U sveđi, da. Za mene je uvek nešto što se kosi s nekim osnovnim postulatima dizajna. I pogotovo kada dolazi iz samog vrha, jer to znači da mi imamo ozbiljan problem u edukaciji dizajna i prevodu dizajna. Najbanalnija stvar, čak i ono prošle nedelje, gde ja ono, nekoj većini executive tima moram da objašnjavam ovaj najosnovnije margine u webu, jer oni smatraju da to treba nekako drugačije da izgleda. Da. I to je onako, to su neki banalni razgovori. Ja, vidiš, i na tim nivoima ti vodiš te razgovore. Ma, to ono, treba ljudi da shvate da to jednostavno postoji svuda. Konstanta. Da je to nešto što je teret nas, da, kreatora, jer jednostavno imamo veliki susret, to jest većina naših susreta jeste s ljudima koji ne poznaju našu struku i ne shvataju zapravo koliko je zahtevna, ne shvataju šta sve ulažemo u to, i zato smo na kraju krajeva i izrodili sve ove faze dizajna. Da bi mi nekome pokazali, je, čovječe, ovo što ja radim, ja znam zašto sam doneo tu odluku. Da. E sad, problem jesu ti neki lični stavovi, i odatle, na primjer, kada su to već neke figure, chief product officer, CEO, ne znam, chief revenue officer, tu već malo postoji politike. To je nešto gde ja, meni onako već mi proradi, već neka jeza. Koji je u totalu ili možda i generalno tako, koji su touch pointi C-level product lika sa ono ljudima koji se bave bukvalno productom svaki dan? Pa ja... Jesi mu ti jedini touch point ili koliko oni plivaju u poslu? Zavisi od senioriteta dizajnera. Ima dizajnera koji na nekim proizvodima su, slobodno mogu i da kažem, odgovorniji nego ja. Ali tako i treba da bude, jer je. I ako ja... Mi negde negujemo otprilike ta 30 do 35 projekata konstantno, ali to mogu biti proizvodi za sebe. I ako ja negde smatram da je normalno da ja mogu da postignem nivo vizibiliteta na projektima koji je ono besprekoran, i da ću uvek znati šta se dešava, to je totalna ludost. Mislim, ja bih totalno skrenuo. Ja tako ne vodim tim. Ja vodim tim ono, u punom poverenju. Znam zašto sam angažovao te ljude. Ne volim micromanagement nikako. Osetio sam ga par puta na svojoj koži i mislim da je to za svakog dizajnera onako jedan horror film. A neke seniore koje imamo su apsolutno za divljenje. I ako ja vidim da oni mogu da handlaju neki ono težak razgovor sa chief product officerom, ti nema tu što da radiš. Ne, apsolutno. Zašto? I a kako, sigurno si imao situacije da, kako hendlaš situaciju kada želiš da daš odgovornost, želiš da budeš hands off, želiš da daš slobodu, ali nema, niko ne prima to. Da li si imao to? Da. I kako hendlaš to? Sad sam u ponedeljak na bi-weekly imao jedan... Teo sam da bude dijalog, ali je završio kao monolog od 20-30 minuta, gde sam onako
baš iz duše rekao da mi je potrebna ta pomoć. Mm-hmm. Ali da znam da je taj proces vrlo težak, jer ni oni sami ne znaju kada da se uključe. Dobar dizajner, ne mora da nužno bude dobar, ali dizajner koji je radoznao. Mm. Dizajneri koji su radoznali, dizajneri koji su hrabri, će negde povući sami to. I mislim da iz te neke ludosti, radoznalosti, hrabrosti, doći će neke greške koje će biti onako, možda čak i u neku ruku upitne, ali dobre. Mm. E sad, ono što mi pokušavamo jeste da napravimo okruženje gde ti možeš da praviš te greške. Bro. Nekada je to teže na nekom C levelu, ali u domenu, apsolutno. Ali u domenu, na primjer, samog tima, trebalo bi da možeš da grešiš koliko god. Niko te neće osuđivati, zapravo ćeš proći kroz jednu apsolutno produktivnu, edukativnu vežbu gde ćeš znati, ok, sljedeći put pristupam ovom problemu ovako. Sad mi vidim čak i posle tog razgovora da su dosta onako napumpani, tako da je to strava i to mi je, želim da vidim tu energiju. A onda ćemo vidjeti što se tiče nekih taktičkih stvari, strateških stvari, kako pristupiti. Da li je to ono bolje prezentovanje, da li je to neki ownership sa kroz kolaborativnim partnerima i zapravo biti neka, postaviti se kao ta neka centralna figura. Ti si neko ko spaja sve ljude u tom procesu, a pogotovo kod nas, u našoj branši, jer ono što ti stvoriš, komentarisat će i inženjer, i product manager, i executive, i salesperson. Svi imaju oči. Svi. Kada kažeš ti, ne misliš ti na sebe kao centralnu, nego misliš na dizajnera. Tako je, apsolutno, dizajner. To je, baš smo, mislim, to se negdje prokomentarisao ovom dokumentiću kome smo, sad ne mogu, gledam, ali ne mogu... A brate, dokumentići su ti sve bolji i bolji. Ne mogu. Či brate, izbacit će me i otpustit će me iz podcasta uskoro. Ne mogu. Neće biti potreba. Ne mogu oči da nađu, ali spominjali smo u nekoj od prošlih epizoda kako su dizajneri slabi. Da. I ti si rekao, hoću to da komentarišemo. Da. I mislim da smo sada došli nekako organski, smo došli do toga. Jeste. Pa ne, na šta je, lenji smo u smislu, sad ono kao ja, naš, starije generacije su prolazili kroz to. Mislim da danas dizajneri imaju taj luksuz gde im je sve pojednostavljeno. U kom smislu? Prođeš kroz neki bootcamp i misliš da taj bootcamp će ti dati sve odgovore. Bajo moj neće. A ti si samo... Bajo moj neće. Samo si zagrebao. Bukvalno. Po meni, mislim da dizajneri bi trebalo da rade na nekoj artikulaciji tih svih ideja koje dolaze od njih. Ti iz te konstantne vežbe dolazi moment gde kažeš sebi, ja kao dizajner želim da se pitam. Znaš, to je sit at the table. Tako je. Ali da ti dođeš od tog momenta, ti moraš da ubediš od ono low level inženjeringa do, da, ne znam... Možda se levela. Da. I da razumeš sa kime pričaš i da razumeš kada pričaš. Tako je. Ono što, na primjer, sam primetio sa... Pogotovo, mislim, i o tome ćemo pričati, ono što isto izazovno, na primjer, vi funkcionišete remote od kada... Jest, 2011. Bravo, znači to je nešto što je meni kao nepojmljivo, ali ljudi koji su napravili tranziciju, mislim, velika većina nas koji sa pandemijom su napravili tranziciju na remote, primećujem da postoji taj trenutak, ako sad ne kažem svo svoje mišljenje, nikada ga neću reći. Da. I onda postoji taj moment kao da ti... Ok, kao, znaš, ne postoji prostor. Misliš da kao ispadne da si frustriran? Ispadne, da, i nekako reaguješ tako i onda u situacijama nije adekvatno, nije za tu grupu, nije za te nivoje ljudi. Znaš, nisi kao, razvio senzibilitet. Nisi kad, razvio koliko, senzibilitet kako, kome, šta, kojim metodom. I onda samo pričaju i onda ispadne kao da si previše defanzivan. Tako je. Znaš, i nema tog trenutka, hvala, super, hvala za feedback, ono,
moram da skontam šta se dešava, pa ću da ti se javim. Znaš, na primjer, imamo neki demo i tačno postoji ekipa ljudi koja jedva čeka demo da se jave, da kažu nešto šta njima tu smeta, makar to bilo ne maliciozno, ali znaš, samo kao, jer imaju takvu naviku da nešto kažu i onda sad ovaj koji radi demo, osoba koja je to stvorila, taj prototip šta god, da, odmah uleće u klinč. Sad se tu priča o nečemu što možda nije problem nikada, razumeš? Mislim, nikada neće ni biti problem. Tako je. I fazonu sam, ok, ne mora da se desi, ali šta se onda dešava? Onda sad ulazim u potpuno drugu temu koja mene negde voli, a onda ispada da ti kao, znaš, kao, ako ne kažeš tu, onda da li to znači da si ti prihvatio ovo što je osoba rekla i da li sam da očekuje da ti to odmah apliciraš i da li ti imaš svoje mišljenje ili nemaš ili zašto? Ako kažeš nešto drugačije posle 3 dana, onda ispada da si ti nešto tajio pa da ćeš toj osobi, znaš, da kažeš što nisi rekao celoj grupi, što se nisi borio. I potpuno neko vrzino kolo koje ja ne znam da li se dešavalo, ja ne mogu da skontam da li se dešavalo i pre u realnom životu dok smo svi sedeli u kancelarijama ili samo sada, ali nije to netrpeljivost, ali te ne izdrž da kao, e, sad ću ja ti kažem zašto sam ja to tako uradio. Da, znači. Da, da. Mislim da ne želim ja da zvučim, došao ja sad tu podcast i kao, znaš, dizajneri su krš i lom. Nije baš, ali ovaj, scena nam je mnogo bolja, kvalitetniji su dizajneri, mnogo više ljudi zna za našu struku, definitivno ne moraš toliko da objašnjavaš šta znači to biti product designer, šta znači raditi UI, UX. Samo bih voleo da postoji kod dizajnera taj neki moment odvažnosti da požele odgovornost. A, bravo, dobro sam rekao. Da požele odgovornost. Ne. Ali nije odgovornost, ja sam upravo, da. To nije odgovornost, to je glupost. To uglavnom se odbije i to se nekad odbije baš onako žestoko. Nije loše da se prođe kroz taj moment, mislim da je to onako dobra lekcija, ali odgovornost je gde ti zapravo shvatiš u organizaciju u kojoj radiš, shvatiš te ljude, shvatiš šta je nešto što je njima bitno, do čega im je stalo i kako to da negde kao neki alat, neki faktor upotrebiš i uskladiš u sva ona rešenja koja ti imaš kao dizajner. Bravo. E, to je mnogo bolja neka taktika, a vidim da danas se to, da nije prisutno. Znaš. Ja mislim da je dizajnerski posao danas malo čak i glorifikovan, u smislu da dosta ljudi ili požele da se bave produktom, UX-om, UI-om, čime god, zbog nekog klauta koji to nosi, znaš, kao popularno je i statusni simbol. Statusni simbol da ti kažeš ti radiš u tehnološkoj kompaniji, u velikoj kompaniji, da, ono. Da. Dizajniraš proizvode. A da je potpuno sekundarno, da je potpuno sekundarno ko je odgovorno, o kojim odgovornostima koje imaš i o čemu se brineš u tome. I da li si vredan toga i tako dalje. Htio bih da te pitam, zašto mene ovo stvarno zanima, jer se ja borim sa time, zanima me da li se ti i dalje boriš ili ćeš sad da me prosvetliš. da li si došao do rešenja kako se startuje ta želja za odgovornosti u timu? Da li imaš neke forice, kako radiš sa ljudima da oni postanu od ono kao dizajnera, egzekutora, reci mi šta da uradim i uradit ću i ništa više, do dizajnera koji su znatiželjni, radoznali i kao hoće da se brinu o stvarima. Da. Teška tema, onako kompleksna. Teška priča. Samo te znam, bajo moj. A ima, ja nešto... Balada je na sami. Nešto što je meni možda doprinelo da bar razmišljam na tu temu, mada ne kažem da sam prevazišao to, jer mislim da je to nešto s čim se borimo onako verovatno do kraja neke profesionalne karijere.
Slušao sam ja, mislim, Johnny Ive-a na Stanfordu, da je imao neku debatu ili keynote ili neku panel diskusiju, nisam sada siguran, gde on pristupa dizajnu tako što se uvek pita zašto je nešto napravljeno tako kako je napravljeno. Iz te mislone vežbe mislim da dolazi moment radoznalosti, dolazi moment gde ti razgraničiš sve faktore, sve razloge zašto je to tako kako jeste i da iz tog procesa sebi stvoriš znatiželju da svaki put kada apliciraš neko rešenje, da se pitaš pa zašto ga radiš, zašto si stavio ovu boju. A mi ne shvatamo kao dizajneri koliko zapravo odluka pravimo kada radimo neki dizajn, naši partneri tek ne shvataju to, a zapravo bi trebalo da uvek se pitaš zašto si stavio neku boju, zašto si odabrao taj font, zašto imaš ovoliki spacing, znaš ono... Priznaj sebi zašto ovaj font, da. Zašto je popularan. Pa možda, to je okej. Okay. To je legitimno, ali reci sebi zašto. Da. Da, sve je bolje nego, pa tako mi je došlo, meni se tako sviđa. To je bunar. Ili tako mi, to tako bunar. Smo uvek radili. Znači, zato što je tako na drivu masa danas radi tako. Da, eto, da. A nešto što je možda... šta je ono nešto što proizilazi iz te vežbe je da ti zapravo skontaš da ti si neko ko pravi odluke svesno, nesvesno, dobri dizajneri vrlo svesno i to svesnije je, izvini, odlična metrika za seniornost, da. Svest o odlukama da, apsolutno. E, i onda kad ti se desi kao pa, znači ovo što sam napravio ima neki uticaj, ja onda moram da nekako prihvatim najveću moguću odgovornost, da budem taj koji će da bude taj most između svih koji radi na tome i naravno ljudi koji će koristiti to. Naš posao je prelep. Stvarno, mislim, u smislu da znaš, ti nekako stalno razmenjuješ neke ideje, da konstantno razmišljaš o tome kako te ideje mogu da budu interpretirane i tako dalje. Ali je zbog toga je izuzetno težak, naporan. Znaš, ti konstantno nešto misliš, konstantno nešto trebaš da odlučiš. Da, konstantno si nategnut. Da. Znaš, i onda što si ljut? Pa da, pa nije baš ono kao da upališ neku skriptu za accounting i kao eto, kao nešto se desilo. Da. Mislim, okej. Okay, ne, svaka čast svakome. Ne, apsolutno. Uopšte ne želim da zvučim kao da ni podaštavam, ali mislim da nešto što naši eto i partneri ne kapiraju jeste taj moment svog tog silnog odlučivanja i koliki je to teret. Pa nama je najteže, brate. Ali oni dizajneri koji stvarno negde prihvate to, mislim da pokažu jednu vrstu jačine koju rekao bih organski izađe na videlo. Znaš, onda ti ljudi stvarno dobiju neki moment i ownershipa i da i njihov glas je mnogo onako legitimniji. Možda tada i možeš da upotrebiš veto. E, da. Ali, znaš, to neki put podrazumeva da ti napraviš neko ono rešenje koje nije optimalno zato što kao, imaš neki kontekst u timu i sad ne znam, imaš neke sile koje se navlače i ti sad ufodano, ok, ja sada da bih došao do onoga što želim, moram da uradim prvo ovo što nije dobro, da bi bukvalno svima kroz primer pokazao. Znaš, a imaš likove koji ulete i u fazonu su, ne, moje rešenje najbolje, sad ću ja ti pokažem kako, i kao odbij ih tim. Da. Iako je to možda rešenje inherentno dobro, iako bi možda nekoj drugoj firmi prošlo iz nekih situacija, mislim da je upravo to odgovornost, znači da ti skontaš i da kada napraviš dobro i kada napraviš loše i kada se napravi greška i kada i u kojim situacijama ćeš da napraviš kompromis i tako dalje i tako dalje, da ti jednostavno si stojiš iza toga i budeš u fazonu da ok, sve to ima nekakvu ulogu. Znači, ne samo, jer prva lopta jeste odgovornost, pravim najbolje rešenje, proguram najbolje rešenje i svi rade kako treba. I to je sad ono što je negde bajka. Mislim, bar je meni to bilo. Znaš, i tako vidim, ja sam vidio ono mlađe kolege koje tako ulete i sad su fudono, ma da, i ovo će ovo i sve je, rekao, ali čekaj, jel vidiš da ta osoba, nema ništa protiv te osobe, ali vidiš da, ono, ne znam, neko se razboli i kao mesec dana nije u mindsetu da, jel vidiš da imaš problem, kao ono, vidiš da kao,
da, to što ti govoriš bi bilo, ali nije. I šta ćemo sad da radimo? Pa, znaš, pa, ok, znači, seci. Pa kako sad da sečem? Ali, ok, jel moramo da, jel, mislim, imamo neki rok. Pa da, ali znaš, samo, i uvek je taj dizajner koji, ono, sve treba da bude cickavo, sve treba da bude predobro i, i kao, i vidim da tu, meni je to super, ono, super mi je vežba da vidim kako neko je u fazonu, da, ok, neće biti idealno, ali ćemo da ga izguramo, pa ćemo nešto da zamuljamo, pa ćemo da hakujemo, pa tako dalje, tako dalje. Pa ja ne znam, ni ja mislim su vrlo retki primjeri, bar u digitalnom, da je idealno. Vrlo, vrlo redno. Da, ali sećaš se, mislim, svi smo mi bili da ideš sa tim elanom, da će sve biti ali kao što je. Ali tako izgleda od ovoga. Znaš, kao da ja to, ja bi to ovako. Airbnb, znaš, kao sve to, a mislim, koliki, a zamislite onda, mi sada svi shvatamo koliki je tek napor imati tu produkciju i to izvršenje produkcije to na, kom je, na kom je neki Airbnb, na kom da, je neki, da, da. Ono, znaš, mislim, to. Da. A i to, malo se sada dotakao čak i ono kao stila vođstva, odnosno leadershipa. Znaš, kao, ja sam uvek, ja sam jako puno stvari radio, jako puno truda sam uložio, jer makar do nedavno sam verovao da mogu da vodim ljude samo primjerom. Mm-hmm. I onda ja moram da budem najbolji da bi mogao da, to je kao severnjač, znaš kao, evo, sad ću ja, jer da bi ja mogao da te naučim nešto i da ti pomognem, ja moram prvo to da uradim najbolje na svetu i onda ću ja biti kompetentan i kvalifikovan nekom da pomognem u toj jednoj stvari. I zato sam ja mislio da moram da budem dizajner da bi radio s dizajnerima. Mm. Što je totalni promašaj. Ali to tek sad vidim nakon 20 godina. I zapravo se najviše divim ljudima, dizajn liderima koji nisu ono jebači dizajneri, razumiješ, da, ono, da, da. Kidači dizajna, nego jednostavno kapiraju dizajn na tom nivou da mogu da ti pomognu da ti budeš bolji, a da oni nisu bolji od tebe u toj stvari. Kako ne? To mi je ono, to je ima i kontra, ima i kontra, ovaj, kontra teža. I dođe neko i dođe taj neki lik koji je super i koji je u fazonu, sad ću ja tebi da pomognem, da ti stvorim okruženje gde ćeš ti to, i dođe dizajner koji je u fazonu, ali čekaj brate, kao, pa ti nisi dobro ome, nisi dobro ome, nisi dobro ome. Aha. Koji đavo ti onda? Da, dizajner, hoćeš da kaže, dizajner ne prepoznaje njega kao, znači, kao kvalifikovan, da mu se meša u posao. Kao šta onda ti tu, kao, znaš, ako ću ja sve, kao, ako ću ja da budem, imaš i toga, na primjer, inicijalno pitanje je bilo kako ti nekoga ono, nateraš pod znacima navoda da preuzme odgovornost. Ja sam ne znam takve otpore. Ono. Da. Ja sam ono, ja ne znam što s tom da radim. Brate. Bukvalno ne znam što s tom da radim. Lepo ti kažem, ono, radi to u čemu si super i kao, kida, ja ću da se potrudim da ti sve sa strane ono, raskrčem put. Raskrčem da, put. Da. Pa ne, ali kao, šta onda, što ja onda nisam na tom mestu? Ok, brate, onako ne znam više, ne znam više, sada priča, znaš, ne znam, kao to. Tako da... Ja nisam imao ta, bar u timu koji predstavljam, nisam imao to i stvarno sam, drago mi je, jer obratimo pažnju i na intervjuima da ljudi nekako shvate da ulaze u tim koji će biti pre svega ono, pun poštovanja, pun podrške, pun nekih društvenih i komunikativnih vrednosti i iz toga negde oni skontaju da ono što, na primjer, ja donosim nekada može da bude nevidljivo, ali vide na meni koliki je zapravo to teret. A jel vidiš šta znači zrelost jedne organizacije u dizajn smislu, da TopTal može to sebi da priušti, da privlači takve ljude zbog tog stava i da nema taj problem uopšte. Tako. Znaš kao, ti si otklonio, sistematski si otklonio taj problem kojeg si ti opisao, tako što si stvorio jedno okruženje u svojoj organizaciji gde ljudi neće morati da se boje toga i da... Sad, kako meni deluje sa strane, znaš kao, TopTal je neki ono brand name i pogotovo kao pravite nešto za kreativce širom sveta i samim tim kada, ne znam, otvoriš oglas, pretpostavljam da ono na poziciju dobiješ, ja bih pretpostavio 1000 prijava. Da. E, ok. Da. I sada ti imaš, aj neću da kažem, samim tim 1000 prijava ne znači da imaš mnogo veći ono kohort nekih kvalitetnih ljudi. Nije uvek proporcionalno, ali
imaš veću šansu da izabereš nekoga ko će, ko bi ti se uskladio sa, da kažem, ono, kako se to zove, kulturološki... Pa i da, ima nekim, da. Za razliku gde smo Dragan i ja uvek grcali i onako šipicarili za zapošljavanje, gde ti sada, aha, okej, da, možda je malo više osoba onako na svoju ruku, što je meni super, ja nemam problema s tim, naravno, dok to ne pređe u neku, kao što sam sada opisao, ekstrem, na nešto što već nije zdravo, ne za mene. Što će meni neko da kaže, to, ne, nemam ja problema s tim, ali onda to stvara naš čudnu atmosferu u timu. I tako dalje, tako da, i van tima, i tako da. Znaš, i uvek je bila to grcanje, tako da, ovaj, da, mislim da to negde možda olakšavajuća okolnost, prva stvar, i druga stvar što vi zapravo znate šta su vaše vrednosti i kao, da, to je. Da. Imamo čak i u procesu intervjuisanja taj poslednji step, ono, culture interview, zvuči malo onako kliše, ali dobra je stvar zato što stvarno spoznaš da li je ta osoba negde u nekim zagradama onoga što je tebi do čega je tebi stalo. Znaš. Ali nije to uvek, ne gledamo mi da bude to, ne znam, ono, usko, precizno i da kažemo, e, to je to, to je isto, nego ne, ono, donesi neki svoj stil, neki svoj šarm, baš zato da bi imali raznolikosti. Eto, na primjer, jedan podatak s kojim se ja stvarno ponosim jeste da većina naših dizajnera u core timu, 5 godina, 6 godina, 7 godina, 3 godine, 4, znači stvarno nemamo ljude koji kažu ono kao, je, sad ću ja da odlazim. Iako, na primjer, znaš, ovako sa strane pogledam dizajn i ja bih rekao, pa definitivno može bolje, znaš, definitivno može da bude onako nešto što je meni dinamičnije, primamljivije, pogotovo kad gledaš šta sve se dešava oko tebe, a s druge strane vidiš snagu jednog tima, vidiš da su onako ljudi spremni za bilo koji izazov i to te vodi, znaš. Evo, to je, pa zato što ti vidiš kako to sve funkcionira, kako ti individualci doprinose timu, a ti kad izdvojiš jednog individualca, on naravno ima i mane, ima i nedostatke, da, i sve živo. Ali kao tim ste sila. Da, i onda dođe neko ko nikad nije radio u nekoj velikoj organizaciji ili u nekom timu i ne zna sve, mislim, sad nisu ovo izgovori, je li tako, ali uvek mogu stvari koje su bolje, uvek postoje neke propuštene šanse i uvek postoje neki planovi i uvek postoje neka unapređenja. Znači, znaš, nije samo, e, sad ovo ne valja, nego uvek ima i ups and downs, ali mene ono frustrira kada neko dođe ko nije se susreo sa tim i kao pogleda sad i ti kao, znate, kao, znaš, kao potpuno, ono, sranje, kao ja bi to mogao bolje. Kako ponašanje, znaš, ima toga dosta, da kao, pa šta, šta vi tu kao pravite, kao te, bro, aj bolje ti ne pričam, ono, znaš, kao, koliko ima tu faktora, to je onako, da. E, jel bi, koliko bi rekao da, lično, tvoje mišljenje, ne nužno TopTal, možda TopTal isto ima neku metriku, ali zanima me šta ti misliš i kako ti rešavaš to, koliko ti je bitan taj culture fit kada zapošljavaš nekog i da li on nekad odluči, odnosno da li bi nekog odbio zato što kao misliš da nije dobar culture fit ili suprotno, zaposlio nekog zato što je možda nije to što tražiš, ali misliš da bi bio dobar dodatak timu i da će tu moći da se... Pa kako ne, mislim, imali smo nekada i nama se nije desilo da dođemo do tog momenta u intervju gde je to, na primjer, poslednji korak, pa kao, šta će da prelomine, šta? Zato što neke stvari onako i preispitamo u prethodnim fazama, ali dešavalo se na drugim pozicijama, definitivno, i mislim da je to apsolutno okej. Okay. Nije nešto onako što ne znam, ostavlja neki kao neku propuštenu šansu, jer smatram da onog momenta kada ipak postoji neko ko je deo tima, a nije onako, ne deli bar te neke fundamente, to može onako da izrodi problem. Jeste, da. Ali nije to sad problem nekog drugačijeg mišljenja, pa mi sad imamo neke produktivne razgovore, nego je to onako neki
inat, zadrtost, i onda to vuče neke probleme i u performansu. Da. A sad, na mojoj poziciji ja moram da se bavim performansom i moram da znam kako taj performans utiče i na biznis, i s te strane za mene su to neke stvari koje ne želim, u onih 10-15% eskalacije svaki dan, ja ne želim da mi to bude u tom. Da se to pojavljuje. Da, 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 da. Ne želim da se bavim tim stvarima, i zato, eto, stvarno sam ponosan, na primjer, na ljude u timu, jer su ljudi koji su lojalni, ali ne lojalni zato što smo mi rekli, hej, hajde sad svi ovde da pokazujemo neku lojalnost, nego je to se iznedrilo iz nekog, iz neke organske energije i potrebe, zato što ljudi jednostavno hoće da pomognu jednom drugome, hoće da nauče od drugih. Ja vrlo često, ono, počnem neki bi-weekly ili završim bi-weekly gde, ono, budem zgranut sa količinom stvari koje odradimo, i kažem, u čoveče, ono, svi kidate bolje nego ja. Da, da, ljudi, ono, u fazonu kao, a, pa mogli smo još, mogli smo. Da, ali, eto, ono, mi nismo imali, eto, situaciju gde taj intervju presudio i kao rekli smo kao, ne, ova osoba ne. Više možda nekada se desilo da zaposlimo, desilo se možda jednom ili dva puta da zaposlimo osobu koja jednostavno nije pronašla neki mindset kod nas, i ima dobre kvalitete, ali nekako uvek je postojala neka kočnica. Puno trenja, da. To može da se desi, ali u tim momentima, eto, to su, mislim, da, to su neke greške. Da, nekad nekrišneš jednostavno, da. I ko zna koji su razlozi, i nije ih vredno ispitivati i popravljati. Baš to. I onda negdje uvek taj razgovor završimo, ono, okej, okay, ne probali smo, ne ide. Da, slažemo se. Izvini, rekao si da se baviš performansama. Ako nije tajno, šta merite kod dizajnera? Imamo uglavnom, ono, kvalitativne atribute. Ne postoji sad neka, ono, kvantitativna metrika. Sate. To mi je vrlo drago što to ne postoji, da, nego je više, ono, get shit done, ali u kvalitetnom smislu. Od, ne znam, attention to details do communication, integrity, sad, evo, ono, business knowledge, product knowledge, UX skills, UI skills, i ne mora nužno da svaki bude perfektan, zato što ja nekako sam pristupio kreiranju tima, budući da sam, eto, igrao košarku 12 godina kao klinec, nekako sam iz te košarke skontao da imaš jednog šutera, imaš jednog koji je vrhunski u odbrani, imaš skakača, i mi tako i pristupamo. Ne treba ti da svako bude sve. Ne. I onda u tim performance reviews, uglavnom kada imamo sve kvalitetne atribute tako naslagane, mnogo je bolje da ti skontaš šta osoba želi da nauči, nego da imaš, ne znam, neke sate ili neki, ono, kao, mislim, ne znam ni kako bi merili iskreno neki output dalje. Ti kvalitativni atributi su mi mnogo bolji. Mnogo bolji za spoznaju svaki individu. I ja su subjektivni, pretpostavljam. Pa, dobra stvar je što mi imamo neki interni sistem, koji opali, imamo neko, kroz Slack bot opali, ono, notifikaciju da ako si, imamo neki algoritam koji prati po kanalima s kim si radio, i onda, na primjer, svima pošalje neku anketu. Ona može i da bude anonimna, možeš i da pošalješ ako želiš, i odatle, sad smo počeli to sve više i više da radimo, i odatle, ono, imaš mnogo, mnogo veći broj segmenata u godini gde ti imaš neki checkpoint i kao šteluješ. Da. Radili smo jedno vreme, to nam je bila baš greška, ono, radili smo jednom godišnje, i to je, ono, totalni, ono, fail, zato što uglavnom... 360. Da, ali totalni fail po meni, zato što uglavnom se ljudi vuku sa nekim informacijama od prethodna 2-3 meseca. Da. Ovo sa Slackom je zanimljivo, to ima ime, ali to je neki, ono, network efekta, kako god se zove, i što je, ono što je neintuitivno sa time, jeste što kada dobiješ graf, pošto može da iscrtaš graf od toga, što je graf asimetričniji, to je osoba efektnija. Što je graf simetričniji, to znači da se ona
šeta u jednom krugu koji je njoj preskada. To je neka paukova mreža graf. Otprilike, mislim, ono, možeš tako, imaš neke nodove i što je taj, jer zamisla sad nekog ono dizajnera, kao što si spomenuo, koji će dodati kod nekog VIP-a da mu pošalje poruku i kaže, e, treba mi to i to, ili će nekog i salesa, ili kao, aha, zanima me biznis, pa kako, ili će dodati u customer support, a neko će samo da se kreće unutar onog grupnih četova koji su im poznati, projekt ili timski, sad pretpostavljam da je struktura na sve strane, ali tako imate i ono timsku i inicijative. Da. I kao sve što se kreću, i naprijed meni je to bilo, kad sam čitao o tome, meni je to bilo ono kao wow, znaš, i pre se to radilo intervjuisanjem, sada imamo alate kao što je Slack i verovatno je Slack najprirodniji za tako nešto. Pre neko pokušavao čak da napravi dok su bile, mislim, to me zanima kao to mi je domen, da napravi male uređaje kao neke bikone koji će bukvalno da te provale kako ideš kroz kancelarije i sa kime provodiš najviše vremena i na osnovu toga da mere, jer dok je bilo uživo kao, znaš, kao uđeću u kancelariju kod inženjeringa, kao ovde, onda je kao na osnovu toga. I to jeste istina negde. Mislim, ja znam ono ljude, ok, radio sam u organizaciji, ne znam, 400 ljudi, znam tačno ljude koji su ono, kao sednem i pogledam njegov ili njen Slack, ono, najrazličitiji ljudi su u četovima, kao rekao, čekaj, što tebi piše, ne znam, ono osoba, znaš, kao, kakve ti veze imaš sa ono, likom iz San Francisco, pa kao brate, nešto sa njim se radio, pa nešto su pričali, pa... I to je to, mislim, da. Ta znatiželja i taj ono moment da ti budeš, da budeš tu, da budeš dostupan, da si... Mi imamo kroz tu našu internu mrežu, svako ima neki svoj profil, ono, kao što ima Facebook, kao što ima Google, kao što ima Amazon, znači ništa, nije to neka inovacija, ali ono što je vrlo dobro... Profil na Top Talu. U Top Talu, unutar Top Talu. Da. Bottom Talu. Da. To je Inception moment. Da. Level deeper. Ali dobra stvar je što svaka osoba u Top Talu je uvek onako otvorena za bilo kakvu vrstu razgovora. Mm-hmm. Pogotovo, na primjer, kao ako dizajner, ono si radozno i sad kao, je, vi sales, kako bi, ono, koji vam je playbook za sales? Upravo ono, to. Znaš, niko ti neće biti u fazonu, aj bre, palim, znaš, neću da pričam sa tobom. To je dizajnerima dosta neintuitivno da ono kao nemaju, znaš, meni se dešavalo kao sednemo da ručamo i kao ljudi ovako sede, jedno, sad desi se da ne mogu da sednu sa svojom ekipom i onda kao sednu preko puta nekoga s kime kao... Ništa, brate, ajde priči šta god. Da. E, zanima me, pošto smo, zanima malo više oko remote načina rada, rekao si u 2011. Tad je nastala firma, je li tako? Jeste, da, 2000, ja mislim da 2011. jeste, da. Ti si 2015. definitivno pre svih ono koje ja znam da si radio ekskluzivno samo remote, ali tako? I sad u timu, tim je, iz koliko različitih država ti je tim tvoj konkretno? Isto je jedna činjenica kojom se debelo ponosim unutar kad radimo intervjue. Obuhvatamo 24 sata od Tajlanda do San Francisco. Imamo ljude, ono, imamo dve devojke na Tajlandu i imamo neke lidere, imamo SF, imamo Južna Amerika, Evropa, Poljska, Češka, Slovačka, Španija, Srbija, Hrvatska, baš svuda. Južna Afrička Republika, tako da ono, ima na stvarno Nigerija, tako da stvarno smo onako... Nije je eksplodirala. Jeste, da. Oni su jako zanimljivi. Baš fenomen je. Jako zanimljivi, da. Pogledao sam gomilu portfolija i ono, bit će to onako jedan talas. A zanimljivo da samo Nigerija, mislim, uvek je nekako samo Nigerija. Ja nisam... Da, nisu druge afričke zemlje. Nisam imao nešto, da. Uvek je Nigerija. Da su još neke sa strane. Ozbiljni su i kidači na mreži, ali evo, i ono neke intervjue što sam imao, stvarno... Baš onako... I dobro pričaju engleski. Da, fantastično. Nama je jedna osoba koja je UX writer iz Nigeri. Svaka čast. Da, tako da i radi vrhunski posao, ono,
Baš, baš dobro. E, ajdem sad malo, kako... Kako funkcioniše remote? Ajde, daj nam neku situaciju, neki primer, šta je dobro, a šta je nešto što si uvideo da jednostavno kao udarili ste u plafon remote worka i kao... Pa nešto što ja poslednje vreme razmišljam je onako da li postoji neki threshold ljudi koji... gde je remote optimalan i da li postoji negde gde ti odeš preko nekog broja i već onako, pa moramo da se nalazimo, da bi razmenjivali ideje i tako dalje. Ja sam imao tu sreću da u karijeri od 2011. zapravo radim remote i da u svakoj firmi, kako sam onako skakao, taj opseg ljudi se širio i onda sam imao nekako i tu paralelnu sreću da skontam različite formate remota. Ono što je danas super jeste što ima gomila alata da bi se iskomunicirala neka ideja, uglavnom asinhronizovano, ali ono što ljudi bi trebalo da skontaju jeste da kada postoji moment frikcije u toj komunikaciji, da li je to chat, da li je to neki dokument, gde mi ne možemo jednostavno da se složimo, pali Zoom, razgovaraj sa osobom, vidi ekspresije, vidi ponašanje, skontaj ton malo bolje, jer mi smo onako vrlo laki na obaraču da neku poruku protumačimo na 40 različitih načina i mislim da tu leže sve eskalacije. Sve ostalo je stvarno vrlo rešivo da 15 minuta sedneš nekom osobom i da. Tako da kad god, zapravo trebaš samo negde da imaš neki framework, došli smo do momenta da se ne razumemo više, ajde sad da sednemo, da razmenimo ideje, ali konkretno. To si jako lepo, ja sam baš prošle nedelje imao situaciju, nikad gluplji primer, gde mi smo se bili našli u kancelariji i kao nešto sam pričao sa koleginicom i sad posle dva dana sam ja napisao neki, skupljao sam neke inicijative i napisao sam neki dokument i sad to na čemu ona radi, ja sam nekako drugačije nazvao. Okej? I sad sam joj objavio celu firmi taj dokument. I ona ostavlja komentar, kao highlightovala taj naziv i kao, pa šta je ovo? Znaš, sad videla je njeno ime, kao pa ne znam kao šta je ovo. I ja sam bukvalno napisao, pričali smo o tome, ono na čemu ti radiš, zove ga kako god. Mislim, da. Bez bilo kakvog sad, to je ono o čemu smo pričali, tera i dalje, ali sad, to ima veze kako se zove, zove ga, ono, promeni ime. Da. I sad video sam, pošto mi stižu kao na e-mail, mi stižu notifikacije, onda sam video kao da je nešto napisala, pa je posle to obrisala, pa ne nešto drugo napisala. Znači, ja sam kažem, video si onaj typing. Da, 45, 7. I onda sam, ja sam tek posle ukapirao, rekao, brate, sad devika, ko zna šta misli, znaš, da se dešava, da sam ja sad tu možda ispao nešto arogantan, ali upravo to, kao, tekst nema intonaciju i da sam ja njoj rekao, to je ono, nemaš brige, a uvijek moraš da napišeš i da ostaviš smiley, ako ne ostaviš smiley, katastrofa. Ili ako ostaviš neki smiley koji nije baš adekvatan, znaš, kao ostaviš, ne znam, lupom, ostaviš kaktus. Evo, pa šta sam vidio, Znaš, šta sad možda da... Ja odbijam da prihvatim to. Ja neću tako da funkcionira. Emotikone ne mogu da podnesem. I glasovne poruke. I te legenda dođe, ostavim i glasovnu poruku od dve minute, razumeš? Da. A nemaš ti da, pa to je iMessage, da. Da. Odbijam da funkcionišem u kolektivu gde su nam potrebne takve štake da bismo se razumeli. Smatram da je svačija odgovornost da, znaš kao, našli smo se da radimo zajedno i dogovorili smo se da verujemo i da ne želimo, ne radimo zlo jedan drugom. Da. Znači, zašto bi pomislio da sam drzak ili da hoću nešto da ti namestim ili da mislim o tebi, Bog zna šta, ako ti to eksplicitno nisam rekao. Znači, nemoj čitati previše između redova, slobodno funkcioniš i po principu, ono, defaultno je dobra namera. Da.
Nekad jednostavno kucam jednom rukom na biciklu, brate. Nemam vremena, imam vremena samo za da. Da. Znaš, kao ja ne želim da se... čitati previše u... Ja se slažem s tom. Znaš. Mislim da treba... To je rekla Rebecca Cox, pozdrav za Rebecca Cox. Pozdrav za Rebecca Cox, brate. Ona je rekla, ne znam, prije s vremena rekla je, we should be more direct and less polite. Tako i mislim da je to, ako si ti direktno, to ne znači da si ti loš. Tako je. A to u našem narodu, ja mislim da to ima, sad vidi, ja radim u okruženju koje je veoma, kako veoma balkan. Aha. I mislim da to nekako i ok, kultura kompanije da smo veoma kako se to kaže, pristojni jedne prema drugima i kao sad nije da se tetošemo cico maco, ali veoma smo onako lepi neki, nije neki jezik koji je veoma korpu i šta ti ja znam. Da. I ovaj, mislim da to nekako ljudima ostane kao, aha, pa da, ovaj lik je u suštini uvek prijatan prema meni, a što je sad ovako napisao, da li sam ga nečim iznervirao, da li nisam ovo ono, tako da da, ovaj, to su... Da, ja se apsolutno zapravo slažem sa tim što si citirao Rebecca Cox. Direktno nije nekulturno, nije loše, nije naš. Jednostavno smo direktni i koncizni u komunikaciji. I ja mislim da, ja hoću tako da funkcionišem, neću da moram da igram svaki put kad treba da pričam sa nekim, znaš kao, shvati me, sve je okej. Okay. Ja sam imao jednu situaciju gde baš ta direktna komunikacija uglavnom je vrlo cenjena, ali kada je protumačena loše, pogotovo kada, na primjer, je protumačena loše iz nekog ugla da neko misli da dolaziš iz neke frustracije, totalno onako moraš da počneš da objašnjaš neke stvari koje su vidi burazeru, bre, da. Samo hoću da rešim u problem i ne želim više da se bavim s ovim, da. Ali to je već onako vrlo subjektivna interpretacija, mislim da na tome samo treba da se radi, treba čovjek da bude konzistentan u tom nekom svom stavu i to je najbolja stvar za remote. Ako u remote-u ne postoji direktne komunikacije, onda mislim džabi radimo da. Remote, znaš. Da. Tako da, transparentnost, direktna komunikacija, kad god ti nešto nije jasno, pitaš i sve ostalo bukvalno funkcioniše vrlo, vrlo, vrlo lako. Meni je isto interesantno to oko emotikona. Imamo jednu mlađu grupu ljudi koja emotikoni ono za maks, razumeš? Onda imaš neke ljude koji ubace negde po neki, jel? Tu nekada ja spadam. A onda imaš neku stariju gardu koja je ono ma kaka, looks great. Znaš, kao sad, brate, pa kao ja se ono izmučio, kako bi looks great. Znači ima sajt, ne znam kako se zove, nije ni bitno ime. Ali dođeš i kažeš, e okej, daj mi, samo možda izabereš drop down koliko emotikona. randomly izabrani. I samo uzmeš ovako rk, selektuješ, copy i samo ga spustiš na kraj rečenice. I onda ispadne naš ono majmunče, delfin, školjka, random. Ne bih ja ostaje to random. I hieroglifi mogu da se tumače drugačije. Ima neki smisao. To mi je super. Kad smo kod toga, a vezano za... Još samo nešto kažem, da zakucam. Čekaj, emotikon. Ajde, zakucam. Emotikoni nisu zamena za ličnost. Ne možeš da se oslanjaš na njih, da sebe predstaviš na lični način. reče to, prekrstivši ruke. naravno, sad postoji razlika da ne ispadnemo kao neki cinični ludaci, ako je ciničnost pravi pridev, postoji razlika kada se obećaš nekoj grupi ili nekoj, ne znam, široj grupi ili organizaciji, znači onda moraš da napišeš nešto i da daš kontekst i da daš link i da staviš bullet point i tako dalje. Ono što meni jako pomoglo pre par godina, u tome čitao sam naravno Harvard Business Review, mislim da je tvoj dobar prijatelj. Da, naravno, prijatelj svih nas koji smo bili tim. gde kao kako se u vojci pišu telegrafi ili mailovi. Meni je to bilo neverovatno. Kao ono, kako, znaš sad, ono, padaju bombe negde, ono, ruši se podmornica i ovaj piše, i brate, svaka reč je jasna. Nema ono kao
E, a šta sad dvosmisleno, da nešto fali, da je dvosmisleno, da je nedorečeno, neverovatno, neverovatno. Mislim da i danas, s obzirom kako je vreme, koja je količina informacija i koliko brzo razmenjujemo neke misli, mislim da je to, da moramo malo da se vratimo tim nekim ono vintage da, sistemima, da, momentima. Mislim, ono, ja nešto ne bi da idem u vojsku i tako dalje, i svaka čast ono ljudima koji su se opredelili za takvu vrstu profesije i da ispune dužnost državi, ali ono što mi je vrlo, vrlo interesantno jeste kako sistem kao takav je ono bulletproof skoro. Da, znaš? Da. I ti zapravo iz tako nečega izvučeš podatke, izvučeš neko iskustvo koje možeš lagano da implementiraš u svoj tim, u malo šta vojska nije već provalila. Tako je, tako je. Znaš, ja sam počeo da razmišljam dve stvari. Prva stvar je da unutar kompanije... Ovo ću ti poslati. A, znam za to. Da, carski. Cepeš. Da, carski. Ništa, carski. Unutar kompanije, kao to što ja šaljem je neka informacija. A, znaš, nije poruka, nego je to neka informacija. Ja kao pošaljem svom šefu, dođe mi kao, i kao sad očekujem da će on, da, ovo, znaš, pa ovo, pa da mi nekako vrati u neku stručnju, samo napiše kao dobro. Da. Okej. Okay. Affirmative. Da. I to je to. Ja sam u fazonu, pa sad, šta li on misli? Da li ja trebam da nastavim sa time ili da ne nastavim, da ulazim? Znaš, i onda, i to je neki deo, hoću da kažem, način na koji ti komuniciraš može da bude, da ostavi prostor da neko shvati i da preuzme neku odgovornost na nečim. Da skontam, znaš, kao, da ću ja da skontam da to ne radim ili da radim? Ako uzmem da radim, možda je pogrešno. Ako uzmem da ne radim, možda je to pogrešno. Jer kao, znaš, ja sam sa njemu rekao ideju, moja ideja je sjajna, ali što ja sad ne delam na tom idejom, znaš? Da. A na primjer, u ovako privatno u životu, sam počeo da razmišljam da, znaš, ono, gledaš neki film ili čitaš neku knjigu i sad taj neko, neka poznata ličnost, jebote, kao razmenjivala pisma sa nekom drugom ličnošću i sad kao neko je našao posle 100 godina, 500 godina, nebitno, i odlučio da snimi film i napiše knjigu. I kao sad ta pisma i ti tragovi, i onda sam isto u fazonu kao, brate, svaka informacija, znaš, kao, maturi, ne znam, ako ti je noga zeznuta, kao da dođem po tebe, znaš, kao, da li će neko ovo nekada pročita, znaš, baš žestoko razmišljam, moj mali mozak se ono upalio u potpunosti. Ali ja isto tako verujem da nije fair da sav teret ispravnog shvatanja bilo koje komunikacije spada na osobu koja odašilje informaciju. Znaš, kao, ljudi smo, jebemo mater, shvati me. Znaš, uzmi u kontekst naše sve prethodne razgovore, uzmi u kontekst to na čemu radimo, hitnost, bitnost situacije, ne znaš šta, i onda sa time shvati zašto komuniciram tako kako komuniciram sada. Yes. Upoznaj me. Yes. Da, upoznaj me. Iako što je... To je bukvalno suština, upoznaje. To je izazov remota. Mislim, da li nalazite da je to? Meni je jako veliki izazov. Jer ja tako komuniciram. Imali smo jednu ono situaciju na jednom off-site-u gde ono nama... Znači, ipak se nalazite... Bude. I bude sjajno. Znači, znaš, ono, naravno da želiš da provedeš, mislim, ja sam, nismo se videli 10 godina, mi smo ono razmenjivali mailove i tako dalje. Meni je mnogo drago, na primjer, što sam ovde i što, znaš, ono, diskutujem uživo. Jasne. Tako je isto, na primjer, i u nekom radnom okruženju koje je dominantno remote. Ta vrsta... Hoćeš da kažeš, imaju ljudi potrebu da se nađu? Apsolutno. Ono što je dobro jeste da u remote-u, ako imaš pristup, ako imaš zapravo neku tendenciju da stvarno upoznaš nekoga, bit će ti sve mnogo lakše. Jer ja ne interpretiram stvari možda na isti način, možda su mi reakcije drugačije, ali ne mislim loše. Znaš, ti ako to znaš negde, ako si naučio i imaš u nekoj svoj bazi podataka, mnogo ti je lakše da napišeš neku poruku, neki mail, bilo šta, čak i delivery. To je po meni... Treba da poznaješ user personu i da je istražiš, znaš. Ali stvarno je neka, ono, delo je vrlo banalno, a zapravo u biti nije onako neka laka stvar. Tako je, soft skills je zajeban reon tvog profesionalnog razvoja. I vrlo često
pogotovo danas, jer smo pričali o tome kako je dizajn i uopšte tehnološke role, da li inženjering ili bilo šta drugo, su mnogo pristupačnije ljudima, ljudi se mnogo lakše zaleću u te karijere. Ja i dalje mislim da preovladava misao da ti treba da budeš dobar programer, dizajner, šta god, i to je dovoljno. Možda je dovoljno ako radiš u nekom vakumu. Da. Ali ti dalje radiš sa ljudima, ti možda imaš tonu drugih sposobnosti da ti efikasno radiš to što znaš da radiš. Sa koliko ljudi sigurno ste obojica radili sa ljudima koji su individualno briljantni, ali u kontekstu bilo kakvog kolektiva katastrofa. Bukvalno katastrofa. Ja mislim da sam spominjao to par puta, možda se ponavljam, vjerojatno se ponavljam, ali ja zaista verujem, ali ne sad ovo kao da je neko sad, ne znam kako, neki negativan stav, ali ja verujem da je, ako uzmemo celu planetu, znači nas koliko, ne znam, 8 milijardi, pa sad ne znam koliko imaš radnog sveta, da u velikoj većini slučajeva je suprotna situacija. Znači, radi to što radiš, ne pitaj se mnogo, niko te ne pita i to je to. Si plaćen, zato što idemo iz industrijskog doba kad smo bili zupčaničići svuda, naš. Proizvodnja. A brate, ja tebe upošljavam da ti 8 sati premeštaš sa mesta A na mesto B. Da. To ti je mesto, ne pitaj ništa. Ja verujem da svima nama, kad smo, znaš, ja sam na primjer tu sreću da, ne znam, prvo radno okruženje su ljudi bili, znaš, ti si nekako odgajan, da sad imaš nekog šefa, direktora, koji je sta ruka. Neka strašna osoba, strašni neki entitet. I da ti sad tu ne smeš puno, znaš, za čas ti dobiješ otkaz. I to je, to je strah. Ne. I onda prvo okruženje gde kao bilo je, znaš, kao normalno, sve okej, okay, sve, sve strah, nema. Ta osoba dođe, nešto ti kaže, pohvali te, ti pohvališ nju, znaš, kao sve cool. Tako da mislim da smo, ne znam, ja mislim da smo ono pšačica i dalje koja, ne samo mi ovde, nego generalno ljudi koji nas slušaju. Kako znaš, ne? Kako tako ne? Da, ne znam. Nekako sam zacementirao. Da, ja kao razmišljam i dalje. Da, nema šta. Sve smo rekli remote class-u, ništa. Zato što su stvari vrlo jednostavne. E, ajde kad smo tu, koje alate koristite ovako za, to me na primjer zanima, da li ste koristili neke alate pre, ne samo alate i rituale, nego baš kao tehnologiju, kao da li je bilo nešto što je pre, pa nije bilo dobro, pa ste promenili pa je bilo na bolje, ili ste promenili pa je bilo na gore, pa ste Pa dobro, ono, imali smo skok sa Skype-a na Slack, to je definitivno bio ono, vrhunski potez, mislim da su to i većina, to je bilo negde neka organska promjena. Što se kaže Slack? Da, Slack. koristimo čitav onaj Google Suite i tu onako razmenjujemo uglavnom podatke što se tiče nekih ono mišljenja, naravno tabela, metrika i prezentacija, mada mi kao dizajneri smo onako malo rebels, pa idemo malo u figu, pa ja sam malo počeo i pitch, ono da upotrebljavam, pa, čisto da bi... Meni su svi dekovi u figu. Da. A što da bude, što da bude gotovo template da tamo klikneš kad možeš da praviš stvar, pa da meriš, može da se pravi template i u figu. Šta ima, ok, ono, Jira, Confluence, to su neki alati koje koristimo. Vidim da naš jedan deo tima dizajnerski, ne product design, ali na primjer brand design ili deo koji se bavi advertisingom, oni onako žele malo da koriste Welcome, malo Asanu, da isprobavaju alate. Mi smo tu negde vrlo... Jesu to marketari? Jesu. Da. Pa da, jesu. Oni vole da. Svoju firmu da imaju. Pa vole malo i da onako vole. Ali dobri su, okej su, ali vole na svoju ruku. Mi smo tu onako vrlo... prilagodljivi. Inicijalno smo 2015. kad sam ja došao koristili U-Track. Ono, U-Track je neka ono... Ja nisam čuo za to. I bolje što nisi, jer je to neka ono preteča Jire bukvalno, ali onako raw je i po vizualama, raw je bogami i po funkcionalnostima i vrlo ono engineering heavy.
I mi smo bili u fazonu, ne, koristimo alat zato što je komunikacija s inženjeringom bitna i idemo tako. I tako smo ostali inženjeri. Naš. Izgleda kao open source alat. Da. Tako se zove. Open source. To je isto neke, da kažemo, poboljšanje da, sa tog alata na Jira. Ovo ostalo, Zoom, to je to. Nema ništa više. Šta koristite za, rekao si Confluence, da to vam je kao za knowledge base. Tako je, tako je. Super, Notion ne, mada ima, ono, ima izleta. Ima pobunjenika. Ima. Nismo, da. Sad mislim da je to možda i neka operativna odluka, imamo verovatno dobar deal. Sad, pa da. Raditi čitav transfer, ono, skupo. Moj bratić voli dokument da zakuca. Jeste, ne, ali postoji u velikim firmama, koliko sam ja, sad SDLC, ali tako, software development, SDL, life cycle, da, i kad se radi review i kada trebaš zapravo da dobiješ certifikate kao što su ono ISO 9000, ne znam, 1, 7000, Jira i Confluence su zapravo alati koji podležu tim standardima i prate svaki log. Zato što je auditing. Jeste, i auditing može kao proces. Bravo. Auditing je mnogo jednostavniji, zato je to isplativo. I zapravo imaš konsultante koji su specijalizovani za izvlačenje logova, implementaciju i svega. Mi imamo tim za to. Program management je zapravo to. I ti kada ulaziš u taj proces, ti trebaš prvo da središ sve to, da pripremiš, bukvalno kao što pripremaš ono Word dokumenta za tamo za prijavu, pripremaš ovamo procese, logove, da poneseš. No, mislim, ja neću da govorim, ali mislim da Notion nije još na tom nivou da može sve to da podnese, ali nije ni, ono, nije ni važno. Ja nisam veliki korisnik Notiona, pa ne znam, ali ne znam koliki je i obim kastomizacije, jer na primjer u Jira ono što vidim da naši mogu da izvuku od podataka je onako, kad je nekom nešto potrebno, vidim da njima radi posao. I to je bukvalno neki standard i onda... Znaš, ono, kada ti si već na nekoj skali od 1000 ljudi, mnogo je lakše, mnogo je... Ja se divim kad čujem da neka velika firma funkcioniše na Notionu. Meni to nije jasno kako. Da, ja nisam čuo ni jednu firmu. Meni to je igračka od softvera koju ja koristim. A vjerujem da oni imaju neku tendenciju da idu u tom pravcu, zar ne? Pa sva njihova komunikacija ka svetu ide ka tome da su oni dovoljni i pravi alat za kolaboraciju. Brate, napravili kalendar, mislim, ne vidim. Pa nisu ga ni napravili. Kupili su kalendar, mislim, brate. I promenili ikonicu, brate, šta će mi kalendar, brate? Mislim, šta će mi kalendar još jedan? Kao, brate, šta će mi kalendar? Ja se frapiram, koliko su oni hajpovali taj događaj, tu najavu. I koliko su nastavili da pumpače u društvenim medijima, mislim, to... A šta je taj tamo radio bolje, brate, šta sam dobio 3 sata, znaš, ono, kao dana, ne znam, šta sam uradio. A ste videli skoro ovaj Amy? Da. I on je nekaj hibridni kalendar. Ne, to dobiješ kada uzmeš dizajnera, taj open purpose koji je dizajnirao i proizvod i njihov marketing, dobiješ nekog kome snaga leži u opisivanju proizvoda umjesto u upravljanju proizvoda. Ja sam inače čovjek koji isprobava stvarno razne, volim da isprobavam nove proizvode. Amy, bilo mi je dovoljno pogledam jedan video i da kažem moju glupost. Da. Možda grešim dušu, ne znam, ali to što sam video... Mi ono, ne pali ni jednu lampicu kao kao naš ovo je dobro, zgodno. Kao još jedan u moru productivity alata koji ne mora da postoji uopšte. Ja imam još jedan problem sa svim tim novim alatima, a to je njihov životni vek, jer uglavnom zbog svih upumpane, zbog količine upumpane love, ti moraš na neki exit, moraš na acquisition. I na kraju se desi da to je onako nestane. Mislim da je Benjamin de Kock, koji je Kickoff dizajnirao i bio vodeći dizajner u Stripe-u,
Negde on baš pričao o tome gde... Kako je Stripe uradio? Jeste, da, stvarno. Dugo. Svi ove noviteti na stranicama su... Mislim da je on postavio ceo Stripe. Jeste, da. Sve ovo što vidiš, ono Stripe LED, onaj gradijan iskočeni, to je on je tvorac. I on je otišao u neki isto fintech. Moguće, ali ne znam sad. I isti fazon. Da, isto. Ja sam to vidio pre par prošle prošle godine, koji imaju jednu stranicu koja ono... Sve radi. Izuvanje. Sve radi. Meni je, baš sam onako se pronašao u njegovom jednom, ja mislim da je bio tweet, ono, native apps from Apple, to je to, to mi je kao Swiss knife, reminders, calendar app. Da. Ja, na primjer, to je isto neki ono moj lični stack, gledam da koristim aplikacije koje znam da će biti tu, jer jednostavno dakle. Stvari koje zapisujem tu su mi negde vredne, ne želim da to nestane. Naravno, sav respekt svim ono, kontenderima da osvoje neko parče tržišta, ali opet nije mi nešto što je privlačno. Bilo mi je nekada onako dosta privlačno, ali mislim da je to opet neke ono, juniorske možda strane da, i da, tačke gledišta. Da imaš osjećaj da nešto radiš bolje, a zapravo ne radiš ništa. I to je taj, to je opet možda si koristio onaj meme sa onim grafikonom kao koristim Apple Notes, da. Notion, ne znam šta, Apple Notes, ono nekidač nešto. Ja sam sada, pošto sam koristio Chrome za kalendar, i on su ga ovih upropastili, mislim objavili da su ga kupili, šta ja znam, napravili su da to sad Notion kalendar, ja sam ga izbrisao demonstrativno, i rekao, ne, sad ću da koristim i Apple kalendar. I ne mogu, brate. Ne, ko... A čekaj, šta ti je... Ok, zašto je očajan? Zato što ne mogu da nakačim Meet link. Moram da idem da napravim link, da ga kopiram, da ga pastujem unutra. Nema funkcionalnost da napravim Meet link. Kronje, po meni, na primjer, mi imamo ono veliku količinu Zoom meetinga i sad ono, Kronje po meni pobedio, ono, klikneš, klik, da, čao, učiš, radi. I to je to. A kad opališ iz kalendara Apple-ovog, moraš ono da ode u browser i onda moraš odande da ide. Pritom, radiš sve u nekom volkom modalnom pop-overu, šta jest, god da je, razumeš. Bukvalno mi dao ovoliko mesta na mom ovolikom ekranu, imam da kreiram event iz ovog sranja. Meni je koje ne... potpuno nije Ne da samo imam utisak da nije stalan prozor, nego bukvalno ako kliknem negde izvan njega, on će nestati. Jeste, da. Bukvalno traumiran sam. Ne, meni je bilo, kad smo krenuli sad da pržimo Apple, činjenica da Apple Maps postoji samo kao aplikacija, ne postoji na webu. Da. Ne znam da se... Znači, ne postoji. Ja ufazom sad neću koristiti Google Maps, zato što su Google, sad ću koristiti Apple Maps i kao idem na web i kao kucam maps.app. I kao ništa, kao brate, taj me zebaš. I kao klik, kao otvori se i radi tako čudno što svaki put kada uneseš on, nešto odzumira pa ti okrene kuglu. Znači, imate pa kao animacije. Da. Znači, kao pin neće da se pojavi kao pin, kao mala, nego kao neka animirana, nešto se treba. To i jaja su uradili te detalje, ali kao, znaš, kad trebam da napravim ono, kako se to kaže, rutu između dve tačke, brate, 15 klikova. Napravljeno je bukvalno da mu kažeš, idem tu, da. U kolima sam idem tu, ja ne vozim, ali pretpostavljam da ono za kola da je vrhunski. Ako živiš u San Francisco. Da. Ako živiš u San Francisco i da imaš ono 3D animaciju da. I sve te, znaš, sprovodi. Pitan se da li su te odluke... Da li na te odluke je bilo kako uticala Siri? Da li oni na taj način guraju, prave ljudima naviku da koriste Siri? Znaš kao, Siri, hoću da idem tamo i tamo i ona upali Maps. I, evo je. Mani me. Pa da. Ne znam. Znaš kao, napravit ćemo ili ćemo zanemariti ovaj doživljaj ručnog kreiranja, da bi ljudima lakše bilo da koriste ovaj drugi modalitet interfejsovanja sa našim softverom, jer hoćemo to da guramo kao, hoćemo ljude da kondicioniramo da drugačije upravljaju svojim uređajima. To su moje neke tako teorije zavere. Pa brato sam bolje u redu. Brat, ja odrešao beskonačnu petlju. No pun intended. No pun intended. Pa ne verujem, iskreno. Možda. Mislim, možda im je to neki krajnji cilj, ali ti ono kad pogledaš ono average usera, ipak im je najlakša stvar da odu ono, otvore Google Maps i za taj onaj
inicijalni use case. Pa baš zato, da, znaš, kao... Google Maps je postao, brate, kako se zove ono sranje u Americi, Yelp. Da, znači postoje... A, da, za reviews, da, sve, sve je kroz sad reviews. Sad mi preporučuje neki, ej, možda znaš ove ljude zato što ste bili... Da, pre, ne želim to, znači ne želim, ono, ne bavim se društvenom mrežu, znači ono, neću da... Ej, ali ovo su ti prijatelji. I onda je ukapirao, iz Gmaila je ukapirao sve ljude koji su i kao, ej, evo možda znaš Dragana, Dragan je bio tu i tu, možda otkriš novo mesto. Brate, neću Foursquare, ono. Da, znači, kao, ne želim, što se baviš tim. Ali znaš kako, velike kompanije ulaze uvek u tu zamku da žele da imaju čitavu infrastrukturu, da cross-selluju. Totalna dominacija. Ej, to je onako... Pazi, zato što su oni slabi. Kako se takmičiš sa Googlom? Kako se takmičiš sa Googlom? Kako se takmičiš sa tom navikom da kad god neko hoće nešto da uradi na internetu, ode google.com ili samo otvori browser gde mu je search input za Google? Kako se ti boriš s time? Napraviš novi... koncept korišćenja uređaja. Napraviš svoj browser, napraviš svoja sva ta sranja i kažeš nije više otvori Safari i d ili što god koristiš, nego je Ej Siri. Da. I od tog momenta si ti po njihovom kontrolom i radiš s korisnikom šta hoćeš i vodiš ga gde hoćeš i koristiš bilo šta što ti hoćeš i sprovodiš ga kroz te pute. Dobro. I zaobilaziš konkurenciju. E, mislim da smo prošli sve teme koje smo ovde postavili, a ima jedna tema koju si dodao, ne znam da li smo, meni se čini, evo sad gledam, čini mi se da možda smo je dotakli, rekao si zašto svaki dizajner bi bar jednom u životu trebao da bude klijent. Da. Šta si misli po time? Pa mislim da mi kao dizajneri, pogotovo rekao bih u tom inicijalnom nekom, u toj nekoj inicijalnoj fazi našeg rasta, mislimo da imamo stav najpametnijeg u sobi, a nemamo shvatanje odakle klijent dolazi i same neke prepreke koje možda klijent vidi. Naravno, to je i do klijenta da iskomunicira, ali šta je poenta takve misli? Napravi neki svoj budžet i eto, na primjer, ili stavi neki virtualni budžet za svoj portfolio, pa da vidiš koliko puta kada iteriraš i ono, ne šalješ ništa, u svet i kako se to negde, kakav je neki feedback, kakav je neki odziv, da vidiš zapravo koliko je to skupo. E sad, naravno... Ovo je veoma ohrabrujuće za juniore koji nas slušaju. Nije, i oni moraju da shvate da ta faza, mislim, malo smo pričali o tome pre nego što smo započeli snimanje, ali faza juniora koliko traje? Jel? Oni kratko. Moraju da budu svesni toga. Brate, može trajati da je zgojena. Pa, dobro. A ne u svemu. 3 meseca. Pa ali rekao bih onda ako traje 10 godina, burazer umenje profesiju. Ne, naš, ne. Šans. A ono kada si ti, na primjer, klijent, ipak, i pogotovo ako si dizajner, skontaš da imaš neki budžet, da... ono što želiš moraš da iskomuniciraš na neki način kako će osoba koju si zaposlila totalno skapirati na pravi način. A mislim da dosta se u tim inicijalnim fazama dizajnerske putanje dešava to da klijent ne zna mnogo, klijent je tvrdoglav, i onda imamo onaj čuveni onaj ping-pong feedback koji, znaš, ono, i clients from hell. Tako je. A evo, okej, najbolja stvar je upoznaj tu rolu klijenta, pogotovo ako izvadiš neki svoj džeparac, jel, pa može i da zaboli. Plati pa se klati, pa to moj. Tako je. I onda, na primjer, s te strane dobiješ jedno razumevanje tržišta, znaš. A to škola ne uči, ne znam ni kako bi mogla da nauči, a čak ni ono mentorship neki možda može da ti negde... prezentuje neku situaciju, ali mislim da je stvarno takva stvar najbolje se naučiti kada kreneš u taj neki pohod, u to neko iskustvo i onda skontaš, pa ja moram i o budžetu da mislim, pa i o odlukama, pa ne možemo mi sad da dizajniramo ovo 4 meseca, znaš. To, volio bi da dizajneri su svesni toga, jer kad uđeš u neki veliki biznis, pogotovo u neku mašineriju, neki koraci se vrlo lako preskoče, ali i moraju. Znaš, dobiješ jednu vrstu fleksibilnosti, rekao bih, za koju ovako, kao neko ko nema tog iskustva, ti to ne vidiš.
Zapravo, kako možeš da, da priuštiš da, da ti je čitav jedan deo, ajde kažem, user journey-a, tvoje usluge, isporuke tvoje usluge u crnoj rupi. Da ne znaš šta se dešava posle jedne tačke. Razumeš? Ja se apsolutno slažem sa tobom. Imam čak ono interesantan podatak da mi je... Šest postova na tu Jedan konkretan je jedan od najčitanijih. Bio je na Mediumu, prvo je objavljen na Mediumu kad smo tamo imali blog kao firma, onda sam ga prebacio na svoj sajt i sad je istaknut i dalje tamo, zove se nešto Be a Client at Least Once. Aha. I bukvalno to što si ti sad rekao, o tome se radi. A ja sam čak, išao sam kao i korak dalje na svom primjeru, kad sam pravio neki proizvod, funnel se zvao, kao neki... simplifikovani CRM i šta ja znam, jer sam bukvalno hteo da vidim kako je biti klijent stakeholder u kontekstu isporuke proizvoda. Razumeš? Aj sad, ok, ja ću da ga dizajniram. Neko drugi će da napravi, reši sav marketinški materijal za njega. Neko će biti zaposlen da ga napravi, ono, isprogramira i tako dalje, i tako dalje, i menadžovat ću sve što ulazi u to, da bi video s čim se sve ti klijenti krbaju kad rade sa nama. Tako da razumeš. E, onda imaš malo bolji insight i uvid u to zašto je neko nekad ovakav ili onakav, kaže plus, ovo na ovaj, na onaj način. Plus je ti osoba koja ima razumijevanje, prošla je kroz to x tako puta. Zamisli se neko ko ima ideju. Bravo. I ima drive i zna šta želi. Tako je. I kao, ali nikad nije radila sa dizajnerom, sa inženjerom, sa kime god. I fazono je kao, šta je ovo? Tako je. Šta se dešava? Da. Super. E, ja bih da privodimo kraju. Važi. Ako mislim da smo sve, bar evo, sve vreme okice gledaju ovaj dokument, što kaže Bata, začinio si dokument kako previše. Kako si ga, vrate? Ono što mi volimo za kraj jeste da te stavimo, možda si pripremio, ali malo u neugodnu poziciju, jeste da nešto ispromovišeš. Dobar. Šta god. Znači, šta god, kakvu god ideju imaš, evo, iskoristi našu snagu, našeg auditorija. Ovaj rič. Brate, znači, da, tako da pucaj. Hvala. Pošto smo pričali o tome da sam lenčuga, jel? Ovo mi se sviđa. Pošto smo pričali o tome da sam lenčuga i od tog bloga pitanje šta će biti, sad ono da promovišem neki svoj sajt ili rad, kogod zna gde sam, da li na Twitteru, X-u ili na LinkedInu ili ima neki moj kontakt, slobodno ono, nek me cimne. Ono što bih volio da ispromovišem je nešto što je moj prijatelj i kolega skoro lansirao, a ja se apsolutno divim jer smatram da neko ko kreira svoje fontove ono kapa dole, a to je achanski.co. Petar Achanski, ko ne zna, dizajner iz Novog Sada, on je deo i našeg tima, on je senior dizajner kod nas, neko kome se ja apsolutno divim, neko ko je ozbiljan crtač, znači i dolazi iz te neke urbane kulture i dosta fontova jeste na tu temu, ali mislim da Petar može da bukvalno izuje svaki mogući izazov. Ono što možda ljudi ne znaju je da njegovi fontovi su i tekako popularni i korišćeni svuda u svetu i mislim da možda još jedan dodatni deo koji ima neku veću vrednost po meni jeste što je on dosta toga objavio za dž. Tako da je Petar neko... Pozdrav za čovjeka. Petar je ono ozbiljan car. To je eto nešto što bih ispromovisao. Ja nemam neki takav projekat. Trenutno nemam ni vremena. Nemam ni vremena. Ali za Petra eto svaka čast i kogod je eto dizajner, kreator. On je objavio sada novi sajt kao Type Foundry. Jest. Ako sam dobro shvatio, hoće da bude tako. Ti znaš? Tako je. Da. On je Satura izradio. Jeste, da. I u Active Collab-u. I u Active Collab-u. Jeste, razno. Ozbiljan kirač. I pazi, ovo je fun fact. Pola Novog Sada je izbrendirano jednim njegovim fontom. Ono je što je kao brush stroke, kao taj naš. Tako je. Zato što je njegov i naš drugar Mlađa, firmopisac, i radi jako puno tih poslova i
tonu puta, verovatno ljudi mu kažu, ej, treba da mi piše to i to, i ne interesuje ga kako i šta. I onda on uzme Perin font i opali Perin font, razumeš, na to. Tako da njegove fontove po nam sada možda se okreneš da ne vidiš barem jednom. On je nama slao i neke fotke pronalazio na internetu, ono, naš New York Times, na Times Square-u, ono, naš njegov, u New Yorku njegov font i ono, uvek je onako negde simpatično, zato što mislim da je Petar dosta skroman. Smatram da je, eto, možda i neki feedback, aj to mu stalno govorim, ono, budi bezobrazniji zato što stvarno imaš to znanje i eto, ja bar se sećam ono kada smo njega intervjuisali, bilo je ono, jebate čoveče, ono naš, ono, dolazi Petar Račanski, naš, ono, ja ga znam ono sa interneta, meni je on stvarno negdje i heroj, tako da... Eto. Veliki pozdrav za Raza, brate. Da. Dobro, ništa, ulazimo u Odjavicu. Šta su imali za Odjavicu? Imali smo da ispromovišemo ovo naše, a? Junior formu. Da. To nam je jako bitno. To nam je bitno, hoćeš ti, Babiću. Prošli put si pa malo sad bolje. Malo bolje, a? Malo bolje. Onda ti bolje. Ne, nisam se ja pripremao. Pa ne, opet pozivamo ljude, malo je, eto, i o tome smo pričali pre nego smo upalili snimanje, ne želimo kažem kao zalet juniori, ne želimo da to juniori ima bilo kakav ružan, pežorativan prizvuk, ne, hoćemo da budemo vetar u leđe ljudima koji su na početku ili kompletnom početku svoje karijere, ili se prekvalifikuju u product design, što znači da su juniori samo u product designu, a u nečem drugom su kidači. Takvih ljudi ima tone, siguran sam. Tako je, ono što... I hoćemo da ih pozovemo da nam se prijave, hoćemo da ih dovedemo ovde u Alekovu stolicu, da pričamo, da ih pokažemo svetu, da malo, da eto, ako možemo nekako da pomognemo i da popričamo, to bi bilo super. Imamo formu, okačit ćemo formu u linku, i cepajte, nemojte se stideti, sve, bit će super. Sve je super, bravo Babiću, iskidu se. Ma da, bre, rezo. Bravo, Aleš. To je to. Ništa, to je to. Do sledećeg... I sad ono tvoje. A? Ono samo moje, tvoje. A do sledećeg slušanja i gledanja, budite dobro, budite dobri, volite jedni druge i vodite računa kako komunicirate, kada komunicirate, da li... remotely ili uživo i ova epizoda je nekako bila u duhu prijateljstva i nekih drugara i tako sve, tako da ono, gajite drugarstvo, gajite prijateljstvo, jer nikada ne znate kada ćete možda eto sa nekima od njih raditi i tako nešto. Tako da ja bih volio da to bude poruka za kraj. Vidimo se. Ćao. Ćao. Pozdrav.